Poštovni gledoci, dobrodošli u još jednu misiju na vašem omiljenom kanalu X33. Zapratite nas, lajkujte nas, potpuno je besplatno, uh, nevjerojatno, besplatan sadržaj u današnje doba, kad svi nešto naplaćuju. Uh, u svakom slučaju, prvi put kod mene, u našoj redakciji, ne da ne, ne ispadne da je kod mene, redakcija je redakcija, imamo ratnog komentatora. Ok, znate ono, Uh, war correspondent, war commentator i tako dalje. U svakom slučaju, danas sam vam, poštani prijatelji, gospodin Andrej Ćirić, ratni komentator. Andrej, dobrodošli. Bolje vas našli. Uh, Za, u stvari, godišnjice se ovoj sutra. Tako je. Sad, sad ove intervjue će se emitovati verovatno dan ili dva kasnije, ali m, ostajemo sveži maksimalno i ovu emisiju ćemo naravno u dogovoru sa vama, posvetiti tome. A, gledao sam par vaših gostovanja, bila su izvaredna i drago mi je da ste našli vremena da dođete kod mene, pa da krenemo. Prvo ono što je najinteresantnije, i mnogo brži pada v nego što su bile prognoze relevantnih ljudi pre nekih nedlju dana. Pričali su ljudi za dva, tri, četiri meseca. Ne, ne, ne. To je krenulo se ruši. U jednom Rusi su uh, Šta vi mislite, gde su Rusi sada, gde su Ukrajinci? To ste potpuno pravo, to je iznenadilo je sve. Znači i analitičare sa Zapada, same Rusi je iznenadilo, ruski glasovi su takođe, mislim, kad pogledate što oni pišu o tome, ove, prilično zatečeni. A, to možda može da se objasni sa jedne strane sa predzbornom kampanjem u Rusiji. Možda. Znači ja ne bih smio to da tvrdim, ali... Ne postoji racionalan razlog zbog čega bi Rusi to ubrzali sad jer Avdevika je bila, i ona imala funkciju, ovo, je, funkcija je bila kanalisanje ukrajinskih trupa, znači uloženje u taj fortifikovani prostor koji su prosto morali da drže kako znaju i umeju. Um, on ima i simboličku važnost. Mislim, to je zbog događaja iz 2014. godine i zbog prosto ove, blizine ove, Donetsku, to je, oni su morali to kako znaju i umeju da, da, da drže. I to je bio fantastičan način da se kanališe njihova energija, znači se njihove snage usmeravaju tu gde se drobe znači sukcesivnim pozicionim borbama. Tako da da sam ja na ruskom mestu i ja bih tu držao bar još jedno šest meseci. Međutim, ove očigledno da su bila neke druge dinamike tu u igri, možda političke, ne znam to da tvrdim za sigurnošću, ali neki ukrajinski glasovi taj tako tvrde što možda da. Međutim, nevezano od toga, ove, moguće je da neko tu na, terenu želeo da se malo dokaže, pa da je malo ubrzao ovaj proces ali nevezano od toga sama dinamika na terenu kako se odigravala je bila takva da zapravo Ukrajinci su pobegli. Oni nisu pod borbom istisnuti. Oni su bukvalno pobegli iz većeg dela, znači iz nekih dela jesu potisnuti, ali iz znači, onog urbane glavnice ove naselja oni su bukvalno pobegli. I to je, ove, vi kad pogledate njihove terenske izveštaje, znači njihovih ljuisa sa, koji su bili tu raspoređeni po, po i po nekućama, to izgleda prilično haotično to nije bilo organizano povlačenje. čak je Sirski koji je umeđu vremenu prevoza komandu, znači ove, ovaj, celokupnom ukrajinskom armijom, ove, ovaj, u tom jednom dvorskom, dvorsko, nevjerojatno dvorske splatke koje se odigravala mesecima tu, ove, ovaj, što je jedna španska serija za sebe. Ove, ovaj. ali sve, sve u Ukrajini se de, dešava na takav način, prosto oni su takva država. Uh, ovo ovaj je svojim zvaničnim saopštenjem na Facebooku, obznanio napuštanje ovde eki. Da, ja sam bio zapanje. Mislim, <laughs> potpuno neverovatno. Pritom, znači, ljudi na terenu za to saznaju prateći Facebooka. Mislim, jedinstven slučaj, mislim, zaista u istoriji ratovanja, ovo ovaj, je tako nešto. Ove, ovaj, kažem, brojni ljudi tu zapravo koji su u tome učestvili na terenu, ovo ovaj, je da nisu dobili nikakvo naređenje. Već je to krenulo spontano, če po manjim grupama da se izleče kako ko. Ove, ovaj, I to je jedan polu, polu haos u stvari bio mislim ove postoji priča o što je to rusini nisu izašli sa zvaničnim sa podacima ove ali o znatnom broju zabljenika preko 1000 sasvim sasvim izvesno ove u su tu imali znatne gubitke ove priča se i o stotinama tela razbacanim po kućama po podrumima po njivama imali su i rusi gubitke to to je bila teška borba to nije bilo mislim onako šetnje po parku um, preteruje se sa zapadne strane kada komentarišu ruske gubitke oni nekim hiljad, desetinama hiljada. Ali ne praktično. kao da isti broj gubite te tretiraju? Pa, ja sam mogu vidio i, i ve, znatno veće cifre da su u igri, ali otprilike to možete da podelite sa dva ili tri, otprilike doćete do, do neke realne cifre. To je recimo na samom početku ove te operacije, um, možete sećati, to je bio onaj veliki mehanizovani pokušaj za obiloženje sa severa, gde su oni uletili Minska polja i bili su pretrpili su znatne gubitke, ali pažljivim analizom tih ovih video snimaka koji su Ukrajinci masovno izbacivali tih dana, dođe se toga je zapravo otprilike polovina tih snimaka su ili neka davno napuštena vozila godinama koja su stavili po tim njivama, hmm. ili njihova sopstvena vozila koja su uništena, ili isti snimci iz više uglova koji su ukombinovali, tako da otprilike recimo polovina tih, tih snimaka autentična, a polovina su propagandne konstrukcije. Ovej, verovatno se sliču može primeniti i na tvrdnju o ljudskim gubicima, Ali kažem, to je, uh, nije bilo vojničkog razloga za obrzavanje ovoga. Ovo je bilo savršeno zgodno mesto znači, za kanalisanje, isto kao, kao i krinki na kraju krajeva. Ove, ja mislim da tu postoji malo želja ruske armije kad, za dokazivanjem, da su oni sposobni da rešavaju takve probleme. I to je recimo baš sad, pošto je bilo prethodnih dva, tri dana ove, pričak toga, gde je Šojgu malo požurio sa ove, obznanom ove, oslobađanja Krenkija ove, pa je to kasnilo možda dan, dva, možda, možda čak još uvijek ima tamo neki manji broj, možda dva. Znači, selo koje su uzeli poslav, devek, je li tako? A, ne, ne, to je ono selo koje se nalazi, znači, na istočnoj obali Dnjepra. A, okej, okay, okej. Okay. To, je, okay. O, to je ono mesto gde, su, gde su, ali to, je, to je jedna od najsumanutijih vojnih operacija u modernoj istoriji. A, <laughs> Dobro. A, to je ukrinjski pokušaj forsiranja Dnjepra, ali pritom, to zapravo to nije klasično forsiranje, to je nešto što, a, kako bih rekao, to nije ni forsiranje, znači to nije mostobran u pravom smislu reči, jer mostobran podrazumiva ne, neke, neke trupe koje prate taj mostobran, koje ga osnažuju i proširuju, razvijaju dalje. Ovo to nije bio slučaj. To nije ni klasična komandarska operacija koja je, u, mislim, diverzantskog upadnog dejstva, jer su zauzeli i pokušali držane neki prostor, znači ne radi sa tome, um, potpuno nejasno zapravo šta su oni tu pokušali do, do ostvare. I čak su, ako bila namera da naprave ne, neku vrstu mostobrana, Uh, u cilju odlačenja ruske pažnje znači sa, sa, mm Hersonog, -hmm. sa onog istočnog hersonog pravca da. ove, ovaj, i eventualno možda prodora ka Krimu ili tako neku, mada to, to je bilo potpuno sumunuta ideja, ali Dobar. ako su imali takvu ideju, uh, to su trebali da urade simultano sa odpočinjenje svoje velike letnje ofenzive. Znači, napadi se više pravaca, razlačenje ruskih snaga, i onda bi uvijek se morali se misli šta im je bitnije, kako da rasporede rezerve i tako dalje. Oni su to počeli dva meseca kasnije, dva i po meseca kasnije, znači kada je već postalo dobrano jasno da, od velike ofanzive, kontra ofanzive, su smo izvali, nema ništa da to propala priča, Ove, i onda su krenuli sa, sa ubacivanjem tih ove, desetnih timova. sad, to je dosta čoka, to je, mislim, nekih, pa Bog mi, od 400 možda i 500 km ako se u širinu smislu posmatra u, da je dužina prostora jo, Rusi tu nemaju ovaj nemaju uh, dovoljno ljudstva, prosto pokriju to kako treba i uvek imate neko selo gde imate možda jedno odeljenje bežajskog koje duže neku stražu misimo i koje može da se zaskoči nekom diverzanskom akcijom da se da se istisne ili likvidira uh, i prosto to je su zade, tu uzeli jedan stav koji je onako um, aktivne odbrane zapravo gde su zapravo to raspravljati neke predstraže malo po ostravima, malo po tim nekim razbacanim selima, čisto da, da imaju neke oči na terenu praktično, a u slučaju nekog eventualnog pokušaja forsiranja reke da onda odreaguje da znači, svojim mobilnim grupama i artiljerijskim udarima. A, međutim, to je sad, ono što se čini da je zapravo bila neka namera ovaj, ukrajinska, je da je bila da naprave klopku za Ruse, u tom smislu da navuku Ruse da reaguju tim mobilnim snagama, mm -hmm na tu vrstu jednog, kažemo, provokacije praktično, ove, i da ih onda uništavaju artiljerijskom vatrom sa druge obole. A, tu je bilo određenih uspeha. Ukra... Rusi su pretrpili stanovite gubitke u takvim dejstvima, međutim, Ukrajinci su pretrpili još veće, jer Batina ima dva kraja. Tu igru mogu da igraju obe strane. A, Rusi, paradoksalno, praktično, to znači od avgusta prošle godine do sada, znači to je trebalo šest meseci. Ovaj su oni su se više koncentrisali na uništavanje artiljerijske tehnike zapravo ovaj sa druge obale reke koje je Ukrajincima bitnija jer se teže zanavlja. Ljudi uvijek mogu da nakupe dovoljno pogotovo što su mada je i to pitanje jer oni su Uh, taj prvi, prvi talas, praktično, prošle godine su bili pripadnici Marinskih brigade, Brojničke pešadije u Ukrajine, da? koji su elitne formacije. I ti ljudi se ne zanavljaju baš lako. Mislim, tu ima dosta ljudi koji su završili obuke još prethodnih godina pre rata. To oni su u velikoj meri potrošeni. Posle su počeli obaciti u, u teritorijalce koji su bukvalno topovsko meso. Ove, ali ako je to bila neka ideja, mogli su ih ubaciti odmah. Mislim, ako bila njihova funkcija samo da stoje tu i da, da. priroče snage na sebe. Tako da je prilično nejasno zapravo ko je tu komandovo, šta je bila tu ideja oko toga osim, kažem, tog nekog pokušaja i crpljivanja, ali, kažem, batina ima dva kraja i obe strane su to pretrpele određene gubitke, s tim što Rusi mogu da regenerišu svoje, a Ukrajinci boga imalo teže. Pogotovo kad se, go, kad se govori o težoj tehnici, tu su uništavani i sistemi za elektronsko ratovanje, PVO sistemi, znači stvari koje su osetljive, koji ih ima u graničnoj Ne samo što ih ima u graničnoj nego što u samoj Ukrajini, nego što ih ima u graničnoj količini na samom zapadu. I to je jedna druga sad dimenzija priče. Ove, tu je baš juče uništen u blizini. Ovaj tu je jedan patriot sistem. Ovaj odnosno nije nije cela baterija bila uništena, ali verovatno je komandni sistem koji je bio u jednom skladištu, ovaj lociran i uništen i ukrajinske izvori tvrde da je od sedam baterija koje su stigle uništeno ili ono znači izbačeno iz upotrebe već pet. Da li će Amerikanci slati još dodatne <gledan> na takav način, ove nisam baš uveren u to. Ove naravno to ne znači da, da, da je to kraj priče. Ove, ovaj, neki od tih ostataka tih baterija će biti kombinovani, bit će tu dodatno uh, rezervnih dijelova koji će se slati, to će da funkcionuješ još neko vreme, ali to je sad već i druga dimenzija priče, To možemo kasnije da se... Ove, može, ovaj može, ne, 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 da. ove, ovaj, svako interesantno mi je, nego znate šta je mi je celo to, Andri? Prvu stvari što me onako malo, ovaj, kako se zove, izbacilo iz kose ka, je kad ste rekli da se vas pitalo, Svaki, šteneče, šteneče, sva, dobrao, svaki, svaki sr, svaki Srbini je general iz hotelji, tako da to je... Ne, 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 ne man, znam ja to. Ovaj, tri Srbina, četiri stranke, tri Srbina, četiri selektora futbolske reprezentacije... I četiri generala. Maršala. Tri Srbina, tri, tri, tri maršala, tri, tri Srbina, četiri pisa najvećih dela tako u istoriji srpske križenosti da. i tako dalje. A Da. Nema veze, takvi smo. Ja nas volim tako kakvi smo. Ali, Andrej, ovo samo. E, u, u zanadili znadili smo, kad ste rekli da a, biste vi a, praktično držali Avdevku u okruženju i kao ne dobrošen posao još 6 Polo meseci. Okruženje, da. Pa zašto? Zato što kažem, ono je bilo fantastično mesto koje, iz kojeg Ukrajinci nisu smeli da stupe. Ali su gađali Donjecko dalje. A čujte, gađaš ga i, i, i dalje. A, jer front, front nije pomeren toliko du, duboko da se potpuno imeš artiljerija. Artiljerija kraćeg dometa, recimo 122, neka, recimo stare generacije 152 mm, će biti odbačena, ali daleko met nije, znači moderni sistemi neće. I videli smo već da Ukrajinci, ne, ne su potpuno sultu zapravo, da, da oni ne štede čak ni ove um, Heimers projektile, GLMRS-a, kojima, koji su u graničoj količini, njih nema mnogo. I oni se, načinno se, bi trebalo se koriste gađanje meta visokog, visoke vrednosti. Mm -hmm. Znači štabova, koncentracija trupa, što i oni rade ali takođe opale Rafal time po Donetsku onako potpuno... Ove, Bez ikakog smisla. Da, uh, to je njihova dugogodična praksa. I ja mislim, me je to vrlo nejasno kako, ove, jer ja pretpostavljam da, da pretpostavljam zapravo da, pošto su gotovo izvesno posade tih sistema a me, amer, amer, amerikanci, to nisu lokalne trupe, um, kako tako mislim, kako funkcioniše sistem zapravo o, izdavanja vatrenih uh, misije. misija? Znači, ko je taj ko kaže sad gađeš tu i tu, tu, tu ove, koordinatu u to vremenskom okviru, naravno, posada vozila i njihov neposredni prepostavljeni, ove on će postupiti po tom naređenju. Ali kako funkcionuješ taj sistem izdavanja tih naredbi, znači, prilično tu meni nejasno, ovaj, jer sa jedne strane imate situaciju da to čak postoje ozbiljne kritike ove i sa samog zapada, da postoji taj mikromanagement zapravo američkih uh, -huh. savjetnika na terenu, da se oni petlji u funkcionisanje operativnog ranka, a sa druge strane imate povratno to da, mislim, ja sam potpuno siguran da ni jedan američki oficir ne bi, da se on pita, trošio tako vrednu municiju gađajući civilne objekte u nekom gradu. Mislim, to je potpuno arčenje, to je šen, šenluk. Ove, ali učinno tu postoje ti, ti neki ove, isprepletani ove, sistemi komandovanja, tako da se nikad nije nasigurno ove, ko zapravo stoji iza nečega. To možda znaju ruske obještene službe, mislim, ove, to mi, da. mi ne možemo da, da nagađamo. A zašto onda ovaj, e, ovaj kako... Htedog da vas pitam, ali to ću ovaj, kasnije, jer imam tu sad još ovaj, stvarno neki par zanimljivih uh, eh, potpitnja koje su mi preča, iskreno. Stvarno se desila eh, tragedija dva eh, ovaj, neodgovorna uh, ovaj, ruska, onako, jeli, šta, šta su, šta da su bili generali, pokolnici, šta li su? Četiri. Bilo su četiri incidenta poslednjih par dana. Četiri, e, pa ja znam za ovaj dva gde su okupili mislim, uh, vojsku u velikom broju na nekim poljanama i gađali su ih upravo tih imersima, ali tako? Tako je, da. Ali, to je, ali to, je, to je ono što vi zovete meta visoke vrednosti. Pa u principu jeste, da. Dakle, imate koncentraciju koju imate recimo... Ti ako ja, odjednom pobiješ 150 da, ljudi... Tako je, tako je. To je, to je ozbiljno, ozbiljno... Vojnika! Tako je, tako je, tako je, tako je da. To je... A, znate kako... Duh, Sad prvo, svaka armija, mirovna armija, znači, mada Ruska armija ima dosta iskustva, mislim, to su ratovi za Afganistana, Čečenija, prva, druga, operacije, mislim, u Siriji, bilo tu dovoljno iskustva koje bi trebalo, to nije baš klasična mirovna armija, ali eto, mislim, velike sisteme, ima razno raznih oficira, uh, svaka velika armija koja je du, duži period vremena provjela miru će zapatiti ko I to se u ratu ima, se to obično očisti. sad, znate kako, to je u optimizovanim sistemima, znači u dobrim armijama, to se očisti u prvih godinu dve najviše. Kod Rusa se to ide dosta sporije, očigledno. Ove, oni imaju neke sistemske nedostatke koji su, ja čak mislim, to je, to je pitanje institucionalne kulture, zapravo. Ove, da tu neke stvari se odigravaju sa fenomenom dugo trajanja. Ove, I praktično neki događaja mogu da se isprate iz 19. veka, praktično, mislim, koji se, ponavljaju u svakom ratu iznova iznova. Tu postoji jedna vrsta ove a, to je kako bih rekao to je na trop u stvari, ali u svakoj tropi ima malo istine. O jednom nemaru za ljudski život. Ove u svim ruskim ili sovjetskim armijama gdje se prosto ljudski život tretira kao kao bagatela kao nešto što je u funkciji ostvarivanja ovaj zadataka. Naravno, to, to jeste svaka vojska to ima u svoju u određenoj meri, ali kod njih je to ove ovaj, nekako bitno izraženije kulturološki. Uh, problem sa logistikom, uh, i to ne nužno u, u, u nepostojanju sredstava, već u njihovoj adekvatnoj distribuciji. Postoje recimo uh, zanimljivo brojni komentari, primetbe, tako da kažem, od strane ruskih ove ovaj, dobrovoljaca, uglavnom su ljudi iz Dombasa koji imaju malo veću medijsku slobodu zapravo da izražavaju svoje mišljenja i nekih vlogera, da zapravo postoji oprema po nekim skladištima ili bar navodno postoji sad to, i to je pitanje, jer recimo bio ono incident na samom početku, znači 2022. gdje se ispostavio kad su prvasili mobilizaciju, da fali neki 700.000 kompleta uniformi, koje, koje se vode da su na stanju, a koje su prodate verovatno u civilnom tržištu, ko zna kada. Tako da ove, i to je pitanje da li ta oprema zaista postoji, ali recimo, pretpostavimo da to, da postoji, ljudi tvrde da, da je tako, a, koja se prosto ne distribuira. Jer oficiri, uglavnom regularne ruske vojske, da. Ove, se ponašaju kao da je to nešto što nije nužno. Mislim, to je preke... Da. I to je, da kažem, to je jedna mirovna logika. To je i kod nas, recimo, u vojsci i bilo sličnih incidenata, gde intendanti zapravo ove, u namirje sačuvaju opremu da je ne šalju u jedinicama, jer je to ono što će nam trebati za neku eventualiju ko zna kad. Da, upravo se dešava eventualija. Tako ja. je, tako je, tako je. Tako je. Da. I to je jedna logika ove, koja prosto mora se, da se nadvlada. Ja na što me upoće, Andri, izvinite, poće me na jednu od mojih tetki, koja je e, celog života davala, kad god dođemo kod na slavu, stare tanjire za ovaj supu. A ima dva nova novceta servisa. I je pitam te, dođite s godinu godinu, ja? pa To je kad bude bilo eventualno nešto specijalno, rekao pa pet slava, već su bili specijalnih i šest rođendana, da. jedemo iz ovoj što, se, što je sve okrnjeno. Da, da, se ne oštati i ne polomi. Da, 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 da. da, da. Ali oni, to nikad nismo ukristili te ove... Ima, ima toga, ima toga sigurno, ove, ali to recimo podsjećam, um, Ima se naših oficira koji su služili, to je ona Jugoslovenska divizija koja je bila formirana u Rusiji 1915-16. godine. Ove, Dobro, nija prvi put čujemo o tome. A, to je divizija, Jugoslovenska, zvala se Jugoslovenska divizija jer je bila sačinjena, o, znači ljudstvo je bilo sačinjeno od dobrovoljaca, zarobljenika i prebega ove, sa prostorom južnog dela Austrogorske. Ma je tu bilo imen, određen i određeni broj Čeha, Rusina i drugih ali uglavnom su bili, 90 bili Srbi. Manji broj Hrvata, Slovenaca, zanemarljivo nešto malo i tih nekih ovih drugih slovenskih naroda, ali 90 su bili Srbi. Ličani, prečani ove, ovaj, iz tih krajeva, koji su ili iz robljeništva ili, ili čak aktivnim prebegom zapravo ulazili u sastav tih, tih formacija. Prvo je, je bilo formirana jedna, pa onda druga divizija. E, o, sa Solonskog fronta su 1916. poslate ovaj kor oficirski da ih organizuje da im komanduje i bili su uključeni pošto nije bilo, bilo moguće prebaciti ih na, do Soluna direktno. Ovo je bilo zgodnije ih rasporediti gde najbliže i to je bio onaj front u Dobruči koji je otvoren 16. godine, znači kada je Rumunija ušla u Prvi svjetski rat, uh, mm -hmm. koji je vrlo, se, vrlo neslavno prošlo u tom ratu. Uh, međutim, tu su onda bili prebačene dodatne nemačke trupe pomognu ovo strugarima da izađu na kraj sa, sa rumunskom vojskom, koja nije bila baš malo brojna nije bilo dobro vođena, ali... Da je bila... Da se zbunju, Rumunija je tada bila na strani saveznika. Ušla je u rat na strani saveznika. Jeste, tako, kao je. što i Italija da. bila na, nije bila tako, na, tako, na, strani, tako, ljudi tako. tu brkaju prvi... Italija i Rumunija su isprava taktizirale, ove, gledali su kako, kako će se pozicionirati, kako će se odvije rat, pa su procenili mm. da im se više isplati da uđu ove, na strani saveznika. Um, e sad, znači tu je to su, front protiv pre svega Bugara, bilo je tu čak i nekih turskih jedinica koje, koje su Turci poslali, Nemaca, znači jedan, silo su ne, na skupu onako. Ove, i tu su bile ruske jedinice koje su držale znači u Dobrodži front pomažući rumunima i tu je bila postala prva jugoslovenska divizija. I imate znači sve na naših ovog, oficira koji su već veterani prvog balkanskog rata, drugog balkanskog rata 14. I 15. godine, znači sa već značajnim ratnim iskustvom koji su prilično frapirani ovaj ponašanjem ruskog ruskih kolega da? koji se ponašaju onako prilično možda grubo reći, alibahato, bahato, ove, prema svom ljudstvu. Ove, da garče u nekim loš organizovanim napadima, da se ošte ne uzbuđuju, mislim, ako izgube polovinu jedinica. Mislim, sad, ne kažem to danas nužno slučaje, ali postoje određene pa, konstante. Ja, ali sve se ponovilo u drugom svjetskom ratu, da vam kažem. Jeste, jeste. Recimo, isto je bio slučaj, znači, u to 16. godine, primjer, oni su do, dobili, su, pošto su bili prenaoruženi iz ruskih oversnala, dobili su, recimo, one Mosin-Nagant puške, o, vrlo solidne puške, međutim, dobili su, ove, dobili su ih bez šaržera bez magacina. Petometnih. Nego su morali svaki metak podinično da, da ubacuju ove, ja. što bitno, naravno, oslabljuje vatrenu moć jedinice. I onda, naravno, bunuli se oko toga i to je prosto ove, bila primetba koja je prosto. Znači, ali nije zbog, mislim, kako kažem, nemoguće da u Carskoj Rusiji nije bilo tih šažera, šažera. nego je prosto u, negde, u nekom to lancu neko se nije potrudio da, da ih pošalje novo formirano jedinici. Tako, takve stvari se dešavaju. To je, kažem, u Rusiji, to je veliki sistem, to je I vi kad pričate, pričate s Rusima, oni to nekako dosta fatalistički shvataju kao da to neka dato stane nešto što može da se prevlade. Uh -huh. I ja mislim da je to, za tu boljku je jedino rešenje bio Stalin. Jo, ja, Jesti, jeste, jeste. pa dobro, jeste, jeste. možda za, ovaj, za tu boljku, ali za druge, boj... jeste, Dok, jeste. dobro mislim. To je, to je ove kad su kasnili vozovi početkom rata 41. godine, oni je povešao 5000 železničara, znači ove na svaku banderu uz progu Do Dok rata više nikad se nije To je način sada se, se rešava. Ako imate takvog oficira koji je postrojio da li pijan ili, ili lud, postrojio čet, čitavu četu, znači na, na otvorenom onako pod vedrim nebom. To pričamo o imicinu da prema dana. I to nije ni prvi put da se dešava. Ja se svećam da su još prošle godine bilo, bilo je par takvih incineta s manjim obima. Znači pričamo desetinama ili, ili odeljenjima. Ove, tako, postroje ih. Mislim, zavitorni za smo otvorili ispod neki šatora. Mislim, i onda ih Ukrajinci otkriju i poklope. Ove, znači, nije ni to stvar koja je već druga godina rat znači on nije početak, pa sad mi tu ne znamo ove šta, šta možda nam zadesi, za, za, se to već traje. Iako i posle dve godine dalje ponivati iste, iste, gluposti, a, to je za vojni sud i za streljanje. Mislim, da, potpuno, da. Potpuno, potpuno, mislim onako, jer, jer, vi ste odgovorni za smrt, ne znam, 60 ili 100 ljudi. Mislim, to je, to je katastrofalno. Mislim, to, to, to je za vojni sud. I to je, ove, ali kažem, to je kod Rusa jedna, jedna konstanta. Meni je tu bio je incident na samom početku rata, koji je meni negde tu paradigmatičan tako kažemo, a, kada su Rusi zauzeli grad Herson. To je bio jedan, veliki vojni aerodrom ispred grada, koji su u klinici bež, bežoši napustili. Rusi su ušli, zauzeli su aerodrom, ovaj, postavili svoj štab tu ovaj, i pošto je funkcionalan aerodrom, naravno, zgodan je, tu su locirali čitav jedan puk. helikopterski puk, ne, ne avijanski. A, pritom front je u tom trenutku nekih 50 km odatle, a, kod Nikolajeva tad bio. Ukrajinci, znači još preko što je raspravili helihoptere, su, ne da to bio, ne, mislim, 8. marta, ako se dobro sećam, su raketirali taj aerodrom u nameri da unište neke zaostale helihoptere njihove a, nefunkcionalne koji su ostali pokvoreni na tom aerodromu i da malo tu provociraju Rusi. Znači, Rusi ne dana posle toga, posle tog incidenta, znači znajući da su u dometu te dalekometne artiljerije, to su bili or, or, or orkani, znači oni Weberovi velikog dometa, a, znajući, znači, celu situaciju, dovode čitavi helikopterski puk i raspoređuju ga tu. Pritom, raspoređuju ga, to se videlo na snimcima, ne disperzivno, znači ne kako, kako je trebao se radi u blizini fronta, znači jedan helikopter ovde, drugi 100 metara dalje, pa ako i dođe neko u dva trna gudera, pit će mu ništa jedan, dva, ali ne, ne. Ovi su raspoređali onako kao mirnodopski, znači jedan do drugog da bude zgodno posadama i jel, obslužujecima. Ko sajama, opreme. Bukvalno. Ja, je tako zgodno. Znači, tu je, tu je aerodromska zgrada, svi su, svi su tu, tu su helikopteri poređani, oni izađu u topove što imaju dobove, parkiraju ih tu. Kao mirodobske uslovi. Kaže, potpuno neshvatljivo, mislim, ove, da niko nije tome razmišljao, iako su nedelju dana pre toga već bili pod, pod vatrenim udarom. Naravno, u klinici to primete, poklopi ih ponovo, unište šest do sedam helikoptera, po, različite su procene, koliko, koliko tačno bilo. Mislim, nije to nešto katastrofalno, ali činjenica da ste izgubili potpuno bez veze 67 helikoptera, to je, kako bih rekao, mislim, to, i to je za vojni sud. Jer neko mora da misle o tome. Znači, nije to sad stvar koja je, koju je teško zamisliti. Pa sad nismo mogli da očekujemo što neko može da, da izmisli. Ne, ne, već ste bili gađani, ne, dana pre toga bukvalno. To je bio 16. 8. pa 16. mart 22. godine. I to je, to ono što se, što se ponavlja kod, kod Rusa, Kopljena vojska je tu čini se za nijansu bolja. A, oni kad su bili, kad su a, stigli Himersi zapravo a, u letu 22. godine, oni su recimo dva do tri meseca ove, gađali a, velike skladešta. Opet kažem, to je jedan mirnubski pristup gde vi uh, zgodno je prosto da imate neko veliko skladište, tu nagurate municiju i tu, tu je. Prosto... I to onda Ukrajinci nađu. Naravno, naravno. I to je bilo gađeno, međutim Rusi su posle recimo dva, do tri meseca se adaptirali kopna vojska i krenuli su da, da disperzimo prave male, male skladišta, ove kona teže je otkrivati, manje su vredne mete, iako ušte neko nije toliki veliki ubitak municije, tako da su se adaptirali. Međutim, recimo, Crnomorska flota i dalje ovo se ponaša kao da nije u ratu. To je potpuno neshvatljivo. Stvarno, ne? Andrej? Pa, gotovo, da. Ajte, moj, dajte mi primjer. Pa, svi ovi brodi koji su bili uništavani sad, ove, dobar deo njih je mogo da, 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 bude sačuvan. Mislim, vi ne možete da imate, čak recimo neka potpuno, potpuno jednostavna sredstva zaštite koje su mogle da budu potrebljene, nisu. A zašto? Pa, pitajte odgovorna lica Crnomorske flote. Ono. Ja, ja da sam na mestu ministra odbrane Rusije ili, ili nekog relevantnog faktora, ja bih, boga mi, skoro bio smenjen njihov, njihov načelnik po drugi po redu, ali kao da oni prvi, poslanog prvog nisvaćena poruka, da se malo uozbilje. Čak i oni, jel, most Kečke, tek kada je prvi put bio oštećen, tek su se onda setili da, da postave neke mere predostrožnosti zapravo protiv onih pomorskih dronova i tako dalje. Ali neverovatno koliko Rusi istorijski, empirijski, dokazano, ovaj, nonšalantno pristupaju uh, ne, ne, izuzetno kritičnim situacijama. Sad možda je to, do, možda je to dobro na duži rok generalno, jer većina ljudi paniči, možda se većina ljudi preorganizuje ono, sad, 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 sad se preorganizacije. Pa znate kako, u, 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 ratu ne postoje preorganizacije, mislim, prosto to Dobre, je, mora, morate biti, biti, mislim, ozbiljni, jer je. se radi o ljudskim životima, mislim, to Tako nije, nije to. stvar koja je... Koje... To, to je taj fenomen o čemu smo pričali. Uh, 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 prema vojniku, obzir prema ljudskom životu u vojnim ovaj, krugojima, do koje mere malo fatalistički u Rusiji. Pa, kod njih je to vrlo izraženo. Kažem, ti naši oficiri koji su službovali tamo, mislim, ni, ni naša vojska, nije, ni, mislim, ni jedna vojska prvog hrvatskog rata tog vremena, nije bilo baš bilo poznato po nekoj iznimnoj humanosti prema sopstvenom jelu ljudstvu. A, prosto nije bilo moguće u to vreme pre mehanizacije ove ovaj, kopnih snaga ove ovaj, voditi napad na dejstva bez masovnih pešajskih napada gde su uvek bile visoke žrtve. To je i ne znam, i kumanovska bitka, i ne znam, bitka na dobrom polju. Znači sve su to, to neke ove form, događaje koji su imali značajne gubitke. Prosto drugačije nije moglo. Ali su makar postale neke ideje da se ti gubici minimizuju koliko je moguće da se ne, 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 ide u besmislene napade, uh, da se saču u ljusku. To je, um, kod nas postoji ona izreka kako ona beše, uh, negi, uh, čuje glavu, negi ni lud. Ove. I to, to je naš na specifikum, jer mi smo mali narod, mi smo malobroj narod, i kod nas svaka glava nam je bitna. Jeste. Kod Rusa to nekako, oni valjda imaju tu neku svest o tome da ih je mnogo, nema ih baš 300 miliona, ima ih znatno manje, ali... 130, 140. 150, 150. 150 ali ove, ali to valjda postoji ta neka svesti i onda kako ćemo, lako ćemo i to tako ide. Mislim, naravno, Ukrinci su još gori, oni su čak možda još ciničniji, jer je manje, emove vode potpuno jedan nepotreban rat u suštini i vodi će ga za tuđe, tuđe babe zdravlje ove, i do poslednje Ukrinice, zaista. Mislim, to nije, mislim, toliko puta već ponovljeno da je postala floskula, ali zaista jeste tako. To je... Ma ima ljudi koji dan danas ne misle tako, Mislim, ja taj, ja taj rad zovem bukvalno ovaj, ratom između Rusije i NATO-a. Ja ga čak ni ne zovem sukobom između Rusije i Ukrajine. Nego ovo, ovo kad se rekli da je Stalin povešao ovaj, 5000 5000 tih ove ovaj, železničara koji su bili odgovorni za kašanje vozova, pa sam ja onako reagovao, jer ja se upravo sećam Stalina koji je baštinio uh, ovaj, taj jedan narativ da, dobro, ajde, jedan čovek manje više, sto njih manje više. Mislim, pošto sam baš skoro od uh, Johna Bimblebija uh, čitao Barbarosu. I, ima, iz, izašlo je izdanje na, na ovaj srpskom jeziku. Znam, znam, da. Je, je, u, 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 fantastično je. Znači, u, u, Dahu se čita, ako niste čitali. Ali šta je sad tu interesantno? Kad su, kad su odbili Nemci ispred Moskve, Stalin je tako neoprezno naredio nastavak ofanzive na svim frontovima, koja naravno da ove nije uspela. Tu se je jedan nevratan broj ljudi ovaj, zagubili su. Nemci vidjeti utvrdili su opet. On ih je odbio 150 km daleko od Moskve. Bili su... To pričamo o onim događajima iz januara, januara, jeste, februara. Jeste, januar 41. operacija, da. Tajpun. pun. 42. stvari. Da, januar 42. Da. Decembar 42. Tako, 12. tako, da. Januar 42. I, uh, ali to je, to, je, to je jedna, to je tako... Kad, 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 vi gledate količinu ljudi koji on tamo slao, ne znam, ova šok, divizija, ona šok, ma šalji to, šalji to. Gde ih šalješ čoveče? Pa ne, on, oni na onih generali nisu veli da mu se su suprotno. Ne, znate, kako, ove, uh, u tom konkretnom istorijskom, sad malo skrećemo sa, sa pričama. Nema veze, pa ali pričamo tom, o tom, fenomenu. U tom znate, trenutku Andrei. je uh, iz sovjetske vizore delovalo da su uh, Nemci uh, slomljene armije. Jer oni su pretrpili zaista ozbiljne gubitke tu pred Moskom, odnosno ne samo primorskom kumulativno su gu, gu, imali gubitke tokom napredovanja kroz kroz srpski savez dok su bili moskve već su bili tu prilično iscrpljeni rusi su odbacili mislim dosta daleko i to je ovaj delovalo je zaista da je to već potrošena armija koja jednim jakim udarom samo može da se grune i da će biti odbačena ili polomljena potpuno tako da to, to očekivanje, mislim, pokazalo istorija da je bilo nerealno, yes. ali nije bilo bez nekog osnova zašto je to Dobre, da, ta procesa To se sad je da. kao prvi, prvi, prva velika pobjeda saveznika u drugog svetskom ratu. Uh, tad što ima anegdota, ali istinita iz onog dnevnika Grofa Ćijana, da je čak i Mussolini bio presličan što su Nemci konačno dobili jedan udarac s pesnicom <laughs> u glavu, jer kad god dođe do Hitlera, on ne dođe ni sa čim, Tako jer je da. pobego iz Alžira, pobego iz uh, Grčke, iz Albanije, a, ovaj, a Hitler je sve osvojio tad, mislim, došao malo te ne do, do ovaj Moskva. Da, ali ne zaboravite da su odnos <laughs> to, Hitler, to, to je Hitler-Mussolini bio, bio složen, ovaj, yes. pošto je Mussolini bio ispravo učitelj on je bio inspiracija Hitleru. Tako je. Ove, I oni su čak bili i antagonisti 30. godina zbog pitanja Austrije. Austrija je bila neka vrsta neformalnog protektorata Italije. Yes, ove, I tu se, boga mi, nije bilo sigurno kako će se razviti situacija, da lako mogu se desi alternativni drugi svetski rat koji bi se vodio između Nemačke i Italije zbog Austrije. Zapravo, Britanija je gurnula Italiju u, Nemačko naručje zbog Abisinije. Ove, i oni su kad su ih bacili iz Lige naroda, zapravo oni su ovi gurnuli da moraju da, se okrenu Nemačkoj. To su neke, opet kažem, geopolitičke ove, relacije koje se ponavljaju. Ove, ima tu nekih paralela koje... Ne kažu, ne kažu, džabe, kad vidiš dve ribe da se svađaju u vodi i odmah gledaj gde je Engles. <laughs> uh, nego, nego, šta hoću onda da vas pitam u Kovdevke? Uh, čitao sam neke komentare da će implikacije pada Avdevke, to je oslobađenje Avdevke, uh, imati skoro identične implikacije uh, kao na oslobađanje Stalingrada. Na, to je, pre je preto E, e, na, tok, na tok kompletne vojne operacije i eventualno, i eventualno njene ekspanzije. E sad, da li je pretarivanje ili nije? Pretarivanje. Dobro. Mislim, ovo nije toliko krucijno događaj i zapravo ovo je rat koji, um, koji se odigrava fazno, po rundama. Ove, sad možemo malo da izvršim jednu kratku re, rekapitulaciju ove događaja. Znači, ove, e, imamo znači, ono prvobitni onaj, onaj ruski ovaj, početak, znači, ukrat specialne operacije. Ove, mislim da danas je to, to rat, u pravom smislu reči, ali u ono vreme, kako smo mi zamislili, to jeste bila specijalna operacija. To je bilo nešto vrlo nalik zapravo intervenciji u Čekoslovačkoj operacije Dunav 68. godine ili intervenciji, zapravo nije bilo intervenciji, bio po, po poziv afganistanske vlade, znači 79. godine se, se uđe, ovaj, pa, ali je izvršen je način koji je bio sovjet, specifičan. Ovaj, preuzima je zapravo kontrol nad državnom teritorijom iz nekih znači, ne, ne idemo baš suviše u istoriju. Boga mi, meni to se ne interesantno, ja taj, taj, tačno uzrok ne znam, ali znam, da, ali nemam pojme da ovo... Da, da možemo ovaj drugom prilikom, da, ove, da sad ne, ne šivam previše. Da. Kako su uopšte ruci ušli u Afganistan? Da, pa na pozivu afganske vlade, samo što, kažem, komplikovano, to pričam drugu drugom prilikom možda. <laughs> ja bih pa dobro, nema se. Ne ove, al kažem to su, to su tip dejstva s kojima Rusi imaju istorijsko iskustvo, znači poslednjih 50-60 godina. I uh, oni zapravo kad su ušli prvi put u Če Čečeniju, 90. i kod treće godine, ove, oni su zapravo pokušali da izvrši isto. Znači oni su, o, to je jedna vrsta demonstracije moći, i to je možda malo i nalik na onome kako se, kako je Jena mislila da reši Sloveniju, 91. Mm -hmm. Znači da ja se vi pojavite tu da impresionirate ove lokalce svojom, mašinerijom i zapravo vatrenom moću kojom potencijalno raspolažete, oni će da se prestraše i to će tako da se reši. E problem naravno što ako se lokalci ne obeshrabre, ovi nego budu kuražni i pruža otpor, to onda nije samo problem u smislu frontalnog ove, frontalne borbe, nego je to problem i što vi takvim ulaskom vi ne nastupate vojno, vi nastupate demonstrativno. I onda ste otvoreni znači, za zasede, za mobilna dejstva, to se desilo i INA u Sloveniji 90. godine, to se desilo u Rusiji, kažem, već u Čečeni 93. Desilo mi se 22. godine sad ovo ovaj i ukrani ponovo. Yes. Jer i to mogli se tačno da vidite ove, na stupinju njihovih kolona koja su zapravo išla, kako bih rekao, to nije vojni raspored, to, to, tako se vojnice ne kreću. A, ne, imate slučaje da su recimo, ne znam, sredstva za elektronsko ratovanje išlo malo u prvom vešalonu ili PO sistemi, što je potpuno suludo. Je tako? Bilo tako slučajeva. Ovo, pa su ih uništavali, mislim, ne znam, običan artiljerijom um, kratko dometa. Ili ne znam, dronovima. I imate situaciju, s druge strane, da su neke napadne, napadne kolone prodirile duboko, a da PVO sistemi koji su trebali da ih prate, su ostali 50 km iza. I onda bi se otvarali za udare, to su, nije toga bilo, toga bilo mnogo, to preteruje propaganda za, sa zapada, mm -hmm. ali bilo određen broj tih incidenta gde su oni um, znači udarni dronovi, zapravo pogađali te kolone ili su recimo ti PVO sistemi koji su trebali ih obezbeđuju i sami bili u tranzitu sa spuštenim radarima i on mislim ne mogu zaštiti sami sebe, a kamoli vozila oko sebe koja bi trebalo štiti. I kažem, to je bila logika zapravo demonstracije moći i odlačenja, zastrašivanja zapravo mislim, odlačenja pažnje o slacima ukrajinske armije koja je dobila dobre batine u tome. To, to, se, to je stvar koja je dosta zanemarena u ovom narativu sa svih strana. A, jer znatan deo ukrajinske efektive je bio uništen u, u, tim prvim prih par nedelja. E to znate, evo ja se pripučujem od vas. Jeste, jeste. Ove, pogotovo u polim skladaštima. Ovi su dosta deo, najbitniji delove su uspili da disalciraju. Pošto su imali dojav od strane ove Britanaca da šta će desiti. Tako da, recimo, dobar deo vazduhoplostva. Znači, ono najbitnije, pre svega Migovi 29, ove, koji su bili u najoperativnijim stanju, Nju su disalcirani bukvalno dva dana pred početak rata, deo PVO sistema i tako nekih ove, stvari. Međutim, dosta tehnike nije moglo da se u tako kratkom roku ove, dislocira, pa su uništavani po skladištima, mestima stalno, stalno, stalno dislokacije i tako dalje. Zato su oni toliko mavčili odmah da se šalje oružje da da, da, Europa, da, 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 I to je, ove, a, Rusi su možda vrat preterivali u proceniti gubitaka. Mislim, vi kad pogleda, kad slušate ruske ove, a, i ruske ukrajinske zvaniče, saopštenja, su daleko pretirana i jedna i druga. Ove. Međutim, činjenica jestu da, da su Ukranici pretrpili ozbilje materijalne gubitke, ne ljudske. Jer bilo je naređenje zapravo da se, a, o, mislim, oče očiv, je očiv, vrlo očigledno bilo naređenje da se, da se štedljivo koristi vatrena ove, moć prema živoj sili. A, to je vjerojatno bio, bila namera da se zapravo ne stvori suviše zle krvi ako je moguće i da se olakša diplomatsko rješenje procesa. Međutim, ovo je već posle ne, tri dana je bilo jasno da od toga nema ništa i oni pregovori koji su odigravali u Turskoj, ove, oni su, kako bih rekao, to što ruske zvaničnice danas govore o tome, što Putin upravo ponavlja, mm -hmm. a, to je vjerojatno tačno, ali opet ostale neke slobode u interpretaciji. Ove, a, naprimer, ako se sećate, rusko odstupanje od predgrađa Kijeva je počelo par dana ranije od tih, tih po pregovora. E sad, naravno, oni mogu da tvrde recimo da je to bio čin diplomatske dobre volje da bi se uopšte pregovori odigrali. Ja sam ubeđen da je to u pitanju. Ali znate kako, Ove, ovaj, uh, niko normalan, a Rusu ipak vode normalni ljudi, da? uh, neće u pregovorima skloniti nekomu no nož za vrat. Pregovara se kad ste u bolji poziciji, ne kad ste u loši. Uh, mislim da je to bio jedan zgodan izgovor, zapravo, pošto taj napadni klin koji, koji je bio u ovim ovaj, predgrađima ove ovaj, Kijeva, uh, on je bio, kažem, demonstrativnog karaktera, nije bio predviđen da je juriša na grad. Da, da zgodni nji... izgovor za <kuh> vojni neuspeh. Pa, to nije vojni neuspeh, to je zapravo strateško-politički neuspeh. Uh, I obovešteni neuspeh, ove, ovaj, jer oni su očekivali, verovatno sa, ne, ne bez neke osnove, ove, ovaj, da će biti... Um, da će se u scenariju A, da će biti znači, da, da uh, Zelenski pobegne, i da prosto, prosto stavim vakum u Kijevu, koji će onda moći Rusi da, da se ušetuju i da preuzmu grad, ili da će neko drugi već da s njima, neko ra, ra, više spožno da, da razgovara sa njima ove preuzeti, ili a, opcija B da će neko iz ukrasnog generalštaba ili političara ove, koji su njima bili nakljeni, oni su smatrali da ih još uvijek ima tu Kijevu, da će oni to obaviti, već oni skloniti za Lensku, da će reći, ok. Ništa se od toga nije. Naravno, to Sad mi možemo da nagađamo da li je cela ta obaveštena igra bila posljedica zamke jer sigurno da te da takvi signali su stizali iz Ukrajine da jesu signali bili autentični pa nivelisani u hodu neutralisani ili su bili uh, provokacija kako bi se Rusi navukli da počnu operaciju pa onda stavili u zgon položaj to mi ne možemo, još znamo. To će možda jednog dana za 30 godina kad ljudi odu u penziju pa budu krenuli memoire, ove, i memoare, uh ove, -huh. možda ćemo saznati to, ali, kažem, to je, to je bio jedan neuspeh, ne, primjerno ne vojnog karaktera, već strateško obaveštenog. No, kada je to već postalo jasno, Rusi su, ove, kad su odstupili znači, iz severnih pravaca, počinili su jednu kardinalnu grešku, a to je da nisu odmah pristupili ozbiljno nastavku ratnih operacija, već su krenuli da se razlače još, tu, još narednih, do kraja, praktično do kraja godine. Da, pa tad smo svi mi šizeli. Tad smo svi mi ovdje bilo potpuno, šizeli koji smo pratili šta se Bilo je se potpuno, ja, potpuno jasno da, da, da mori u tom trenutku, znači da, da proglase bar u graničnom mobilizaciju, kao što radili u novembru u ove, uh, te godine. Uh, I čini se da to nije uređeno, a to nije uređeno gotovo izvjesno zbog nesigurnosti, politične nesigurnosti ove, uh, Moskve, kako će javnost da se da to tako. i ja zapravo imam čak jednu ne kažem, ja to ne mogu otvrdi da ove, ali negde podozreva, da tako kažem da je čitavo ono odstupanje ove, od Harkova i Hersona da je to bila jedna vrsta a, političku pozorišta ili ja kažem ovo, psihodrame kako se odigrava. Kako drame i problem balon maltene. A, da bi se videlo kako će da ovaj da je to bio, da će ne biti ne zapravo katalizator. I, okay. Jer uh, time su neelektrisali rusku javnost koja se pokazala patriotski nastroje ovaj, što je omogućilo proglašenje mobilizacije i dalje već dalje razvoj događaja. Tako da, uh, mislim da su Rusi sklonali tome. Vi kad pogledate i ako sećate... Uh, Sečim se, seća se dosta. Ako je drugi svetski rat... Ne, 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 ne a, 2014. godine. Znači, Uf, do, pa dobro, da, da to je, to je, to je, period isto Majdena sada da, i tako dalje, okej? Okay? borbe u Donbosu trebale šest meseci. A, uh, šest meseci je ukrajinska armija koja je bila u stanju potpuno grasula, znači nakon Majdena, nije mogla da, da izađe na kraj sa, pa ne znam koliko to bilo, 10-15 hiljada recimo ovo, pobunjenih ovo, pripadnih pripadnika raznih milicija tu u Donbasu. A, uh, na kraju su, znači, posle više meseci ove reorganizacije, dovođenja, tu su formirali čitavi oni dobrovoljački i nacionalistički bataljoni ovi koji su zapravo zamenjivali ulogu regularne vojske ali uz podršku tehnike regularne vojske, ovaj, kad su oni krenuli to da, da nadiru, bilo ih prosto previše i pobunjnici nisu mogli snositi sa time, zato je bilo odstupanja ove, i svega toga. A, na kraju, bukvalno u fotofinišu, kada je pretilo potpuno cecanje i likvidacija, znači ustanka u Donbasovu, u posljednjem trenutku Rusi ulaze i rešava ovaj stvar. A, I to sa vrlo, vrlo malim, malim ove snagama. To je vrlo ograničena upotreba, mislim, sile. Bila taman dovoljno da, da obezglavi znači, taj, taj ukrajinski ovaj napor, da sačuva znači, u nijednom smanjenom formatu, ali sve da sačuva ove, ovaj, Lugansku i Donetsku narodnu republiku. I to je tako rešeno. Ove, ovaj, naravno, to nije bilo trajno rešenje, ali u tom trenutku to jeste bilo rešenje. Čemo sad sačuvali ih. u trenutku koji je bio potpuno beznadežan. Već u tom trenutku, baš tih poslednjih par dana u Ukrajinicu gotovo potpuno ocekli, znači u ove ovaj, granicu prema Rusiji. Sa druge strane i ono u Siriji kad se šavo 2016. godine, da. a, praktično Damask je bio, pa kažem nije bio baš pred padom, ali borbe su već bile u nekim delovima grada. znači u samom da prestonici u Damasku nije bila potpuna kontrola, znači ove jelu prestonicom, već se tu odigravalo neki procesi koji su bili problematični. I da je to potrelo možda još jednom šest meseci, pitanje je ja kažem možda nije bilo poslednji minut, ni baš 5 do 12, ali recimo bilo 15 do 12 recimo u tom trenutku kad su Rusi odlučili da da intervenišu. To su mogli recimo i dve godine pre toga. Na primer. Međutim ove kažem izgleda da kod Rusa postoji ta tendencija da zapravo puste da stvari dešavaju do neke mere i onda odreaguju u, u skladu sa razvojem događaja. Tako je. Tako da ja ne kažem, podozrevam da zapravo da, da, je to namjerno pušteno kako bi se isprovocirala. I tu vrlo minimalne žrtve. Mislim, tu imate, jako mali broj uh, ubijenih i zarobljenih Rusa i u Harkovu i u Hersonu. Iako su to kao ja, uspesi ukrajinski, yes. to ošte nisu bile borbe. Mislim, u Hersonu jesu bile borbe, ali tu nisu imali uspeha u tim borbama. A, Harkovski prevladac je praktično prepušten bez borbe. Jedino je u Limanu, kasnom Limanu, ovaj, uh, jedna ad hoc borbena grupacija pružila dosta, dosta tvrdoglavo otpore, jednu tri nedelje protiv daleko nadbrojenih ukrajinskih snaga. Na kraju su i oni uspeli da se izvuku, što da opet mislim umeće svoje vrste da se izvuče iz praktičnog okruženja, ove u gotovu celosti. Tako da ove praktično to je jedini ozbiljni otpor, a te trinelje su kupile vreme na Rusima da zapravo organizuju drugu liniju odbrane i da izvrše mobilizaciju i tako dalje. To je sve već ove, ali kažem to je, to je jedna vrsta psihološke drame koja se odigrala u kolektivnoj svesti Rusa, pa posle čovu i nas. Jesi, onda su se javljali ne. oni borci, sad se sjećamo oni, onih audio snimaka iz Krasnog limana, izdržat ćemo, pa su oni to tako puštali, je, je. pa se ovaj, tako javnost mobilisala, definitivno igralo se na sentimente. I pa ja sam gledao, rekao, dajte ljudi, pomozite, da kada su se izvukli. A ovaj, na kraju su se izvukli, a, ali Andri, Andrej, ovako, jel, a, je li bilo kad je u jednom periodu, o, u jednom periodu su počeli da stižu podaci sa terena da zaista a, Ukrajinci toliko imaju u, periodu one letnje uh, kontrafanzive, koja naravno... Ovaj, Ovo je sada dva sreće. Jeste. Mm. Da su ovaj, toliko materski to radili da, je, i, da su ginuli kao muve da je odnos žrtava bio jedan na prema deset, jedan Rus na ovaj deset. U, u, to ne možemo, znamo. Ali znamo da je ofanziva uh, ukrajinska prošla katastrofala. Pa dobro, da, mislim, mislim da. bilo potpuno neuspeh, naravno, mislim, da. i vi kad, kad ocenjavate uspešnost nekih vojnih operacija, mislim, vi pogledate šta je namera njihova, šta je rezultat njihovi, kad se to, mislim, u jasno se vidi, mislim, ove, šta jeste ili nije. Naravno, neke operacije mogu biti parcijalno uspešne, ali ovo nije čak ne parcijalno, ovo je potpuno fijasko. A, sad, pitanje gubitaka, e, pitanje gubitak je jako nezahvalna tema, ali je bitna tema i ne može se potpuno zaobići, ovej, I to je recimo, jer ovo je strat istrpljivanje ove, nije rat velikih manevara. I to je jedan razloga zašto uh, ima toliko nerazumevanja na zapadu, koja nije, ni samo propaganda, ona je, je suštinsko nerazumevanje, znači prirode rata koja se odigrava, jer Amerikanci, oni su, uh, naravno, Amerika, ima svoju tradiciju mobilnog ratovanja još, ne znam, iz 19. veka, indijanskih ratova, misi i tako dalje, a Pančovilje ove, po Meksiku, međutim, ove, oni su posle Drugog svetskog rata ove, praktično preuzeli... Posle Ko kog, oni su, pošto se nisu baš proslavili u borbama sa Nemcima, a, oni su praktično preuzeli čitavu ove postavu nemačkih generala koji su služili u Nicinom frontu, koji su od nje prevođeni njihovi, njihovi knjige, ove, a, Guderian, nepoznati naravno, ove, ali i poznato da je Guderian bio prilično ove, onako, štedljiv sa istinom ove, u tim svojim Čita memarima. Čitao sam njegove one mem mem memare, vidi se da je Ne, ne kažem ovo da, biste, da bi se pohvalio ovaj, ovaj da sam čitao, ali sam čitao i memare Skorcenija. Da, dobro, da. Skorceni bio, mislim... Specijalost, ali, ali, ali se vidi, pa vidi i, i, ko, ja, i kožukova, da se razumemo, vidite da, narav, naravno, da, da, narav, da je šta njim se istinu. Narav, narav. Je, ne, dobro, ali Kožukova je to... Kožukova je to bila prosto jedna, mora, mora, oni mora da bude usklađen sa zvaničnim narativom koji se pisao. Ja, tu u... od Rusa koji je stvarno, meni barem čini da nije bio štedljiv sistem, ali ne znam da ste imali priliku da ga čite, Vasilij Grosman nešto od njega, ne, ne sve. E, dobro, um. Hmm. jer on je onaj svoj put da, da, da. On, je, on je bio sa vojskom. I tu negde vidite da on je tu opisivao sve, i patnju rusko, i patnju nemačkog naroda, i, i idiotizam silovanja, i, sre, i streljanje tih, i, i dopu... sve patološke prilike, sve vrline, mane, sve živo je opisivao da, da. čovjek. On je, on je stvarno milina čitati ako vas to zanima. Da, da, ali Grossman je, uh, on nije bio, mislim, on je bio zvanično lice, naravno, ali nije bio uh, lice na poziciji moći. Znači, nije njegova karijera zavisila od toga istina. I on je imao drugačiju slobodu u tom. I on je to pisao tokom događaja. A Žoko je pisao 50-60 godina, mislim, za ove memoare, tako da to je potpuno druga, ovaj, druga dimenzija. I njemu su čak, kad su konačno izašli, oni su bili editovani. Ovaj, Izbacili su neka poglavlja. Bilo to svega i svačega ovaj, u, u tom procesu pisanja. Čak je bilo jedno vreme i krio. Znači, rukopis je krio. Znalo se da piše, ali pošto u tom trenutku bio u nemilosti, onda ove, se pa, da mu ne oduzmu ove, rukopis, pa da je li to svega i svačega. Ove, međutim, kažem, ti čitava jedna grupa nemačkih oficira koji su odvedeni praktično ove, u Fort Leavenworth u Americi, ove, da pišu tu znači, doktrine i svoje iskustva iz rata na frontu, ti ljudi su, mislim kako bih rekao, to je jedan dosta neobičan slučaj da imate ove, oficire poražene armije i to mislim, pošteno poražene, decidno poražene armije, koji nastupuju sa pozicije nekih eksperata koji sad treba nekom drugom da objašnjavaju kako da eventualno vodi rad, je, mislim, paradoks. Vrlo neobično. O, mislim, imate vi u istoriji slučave armije koje su poražene, ali koje su prosto toliko bile na, na, nadmoćno ovaj, savladane. Ne znam, Hannibal je važio, va, va, mislim, kao ovaj, najbolji genjela svo, svoje epohe i, i rimljeni su tako uvažavali. Mada je iskipio mu glave, ali to je sad ovaj, Mislim, bili su recimo barabar njegovica, ali oni recimo posle toga mogu da ide recimo tamo po maloj Aziji da organizuju neke helenističke armije, jer imaju reputaciju, imaju iskustvo. A, I sva što radio. S druge strane, mislim, ti nemački generali koji su iz ratu u frontu, pa, kako ko? Mislim, i tu ima, vi, i kad pratite njihovu dijalektiku sa Hitlerom, oni su sve sve nedaće koje su dopadali su prebacili Hitlera. To svi su posetili. Naravno, pogotovo ako neko mrtav pa ne može se brani. I to je zapravo ta jedna, a, jedna dosta neobičan slučaj zapravo sa, baš sa Nemcima u drugom svetskom ratu, da su oni imali izvanredne operativne komandante. Najbolje, apsolutno najbolje, mislim, u, u, u od svih armija, ali recimo nisu imali nijednog dobog stratega. Znači, to su ljudi koji su mogli da, da briljantno vode korpusima, armijama, ali ne da osmisli ceo rat. To, je, recimo, s druge strane imate paradoks sovjetske armije, crvene armije, koja imala pa, paradoksalno briljantne strategije, više njih, ali na terenu stvari su vrlo često bile onako ove kilave i krvave bez neke nužne potrebe. Tako da to je opet kažem ruska tradicija ove, koja prevazila ideološke okvire, državne okvire, to prosto protiče se kroz vreme. I onda i događaj koji imamo danas, oni se vratno mogu iz te perspektive posmatrati kao neki sistemski, ove, sistemski, sistemski boljke praktično, dugog trajanja, ko je vrlo teško prevladati. I to je, šta ja znam, a, imate neke armije imate slučaj recimo u istoriji da su a, porazi zapravo bili lekoviti. Bar u onom slučaju dokle god vas ne one sposobe trajno. Dok vas ne naro ne, ne rezultu recimo gubitkom državnog suvereniteta ili tako dalje. Dok, le, dok le god su ti porazi ograničenog obima, da vi možete da se regenerišete nakon nakon njih, uh vrlo često su dovodili do toga da se zapravo pristemno ispitaju, znači sve ono a, to je Mjerodopsko vreme to teško izvesti. Jer vi uvek imate neke karijere, imate u kojoj su u pitanju, imate strukture moći. Vi ako udarite da sklonite nekoga sa neke pozicije moći, taj ima svoje koterije, obično kako to funkcionuješ, ove, ovaj, i onda to je komplikovano, prave se ratovi tih ove, ovaj, klanova zapravo, to u svaku instituciji tako, pa i u vojsci, u svim vojskom, to nije, specifičnost nije države, ove, ovaj, tako, i te stvari se vrlo pipa uradi. Međutim, kada vi imate ove, ovaj, jasno vojni poraz, koji je rezultat nekih loših, lošeg kadriranja, loših doktrina i tako dalje, to onda mnogo lakše ide. Prosto imate izgovor da sklonite te ljude, mislim da onda krenete iznova na jedan kreativni i solidni način. To, je, to su, recimo, Ukrajinci radili ove, ovaj, posle 1914. i godine. Mislim, sa ograničnim objemom, jer Ukrajinska prodržava je bila, teško ovo što njega govoriti kao državi, to je teritorija praktično. Da. Ove, pa u skladu sa svojim potencijalima su oni izveli koliko su mogli i u skladu sa pomoći prijatelje sa strane ove, ali to je dosta kilo išlo. Tako da ove oni su izveli u određenoj meri. Oni su recimo imali um, neke elemente a, uh, komandovanje na ni, uh, jedinicama na ni, nižem nivou. Tu su bogami bili možda čak i ne, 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 ne naravno sve jedinice i, i nisi ne sa druge strane, ali u proseku kad sagledavamo celu sliku, možda čak i, i napredniji od, od Rus, vojske. Ne pričamo jedinicama iz Donbasa koje su sa, sa znatnim ratnim iskustvom, oni su potpuno tu ovaj, paritetne. Ove, jer oni su, imate neke uvijek koji su godinama prolazi kroz te, to da su pozicijne borbe nisko intenziteta, ali su uh se jedno bile tu. Tu se ispit, ispituju se neke taktike, ispituju se komodne potencijali oficira niž, nižeg ranga, poručnika, kapetana, ko je tu sposoban, ko nije sposoban, kako se ko ponaša pod vatrom, što u velikim armijama koji poput Ruske, ove, imate da, neki broj ljudi koji su prošli kroz, Čečeniju, kroz Siriju, ali to je mali, mali procenac. Imate ja, ogromno broj ljudi koji su neprovereni, koji ne znate da li su... To da li su... rat im je idealan za to. Samo što to, uh, to je trebalo da je završeno u, nešto, bar u prvoj godini rata, ne da se različi još uvek, da još uvek imate takve situacije koje se šavaju. I praktično ono što je potpuno bizarno da vi imate, uh, ruski odgovor u prve godine rata je bio stvaranje tih dobrovoljačkih formacija mm -hmm. kako bi se izbjegla mobilizacija, uh, ali to su bili kratkotrojni ugori. Uguri u tri meseci, pa su posle bili prošli na šest vi dalje još, još uvijek, imate, mislim u ruskim, u ruskoj armiji imate zapravo jedan konglomerat uh, različitih formacija, sad se to polako ujedna, ujednačava. Ovaj, I to je jedan proces koji traje recimo negdje od, pa zapravo od prošlog leta, od, od onog incidenta sa ove, ovaj, <laughs> ekskurzije ove, ovaj, Wagnera, i, ovaj, što je zapravo zaustavilo neke procese koji su bili vrlo interesantni zapravo ovaj, sa drugog stanovišta, ali ne nužno ove, ovaj, pozitivni. To je ta jedna vrsta... Um, privatizacije ratovanja, da se zapravo čitave borbene operacije delegiraju privatnim firmama. Sad, kažem, ja sam to već govorio kod vas ranije, ove, a, kod vaš kolega. Kod mene niste. Da, da, kod kolega. Ove, zapravo, mislim, Wagner nije upravo spodiroče privatna, kondotijerska ove, firma. Ona je jedan, bila jedan, mislim, što je jeste postoji, ove, jedan eksponent zapravo ove, vojne uveštene službe, okay. ali opet je to, kako bih rekao, to nije, nije vojna kontrola, nije, ne postoji jedinstvo komandi. Ove, što je neki prerekvizit ove, za funkcionisanje operacija šireg objema. Ove, I to je nezgodno. Ove, I tu zato i izvol ta, ta, trvenja između ove, pokojnog Pigožina i a, dovoljno rukovodca pre svega Šojgova. Ove... Svi se lono ili je nesuća poginu? Andri, vaše mišljenje. Slobodno da je stil. Kod mene nemoći... Pa mislim da, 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 je, da je zgodna slučajnost. <laughs> Okej. Okay. Okej, okay, ako je tako. A če, ali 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 se šta bi se Okej. Okay. In, in, inače da inače, inače inače glavni glavni ili nezgodno. In, inače glavni teh, tehničar ovaj koji je za koga se podozrava da je možda postavio eksploziv mm. u tom avionu uh, je nestao. Ove, on je bio, zna se da je nešto pobegao, ove, uh, to je privatni avion kompanije Wagner, uh, da on je on izgubio se negde u, na Kamčatki. Da li je možda prebegao za, za ove, Aljasku, ili je to bio izgled samo da se čovjek skloni negde ove, To ne možemo da znamo. koga i to što i to što kažete. A ali šta me sada zanima? Šta me sada zanima? Okej, okay, objasnili ste mi da ovi e, komentatori dva ih je bilo koji su davali e, značaj padu Avdevke kao e, što je istorijski dokazano bio značajno, značajan značan pad Stalingrada od strane Vermakta da ovo što je NATO izgubio Avdevku da je to malo tajne prave, jel, identičnu analogiju. E sada, vidimo da Rusi jednom napreduju posle devke. Sad, ja sam nešto čitao, 72 km, pa sam na, na 100 su došli od devke. Šta se vama čini? Ja e se vama čini da su se oni sada nešto živnuli, uzburkali, da će stvarno krenuti sada na ovde? Ne, ne, okay, ne, ne. mislim, okay. mislim, naravno, vrlo nezahvalno bi to biti prorok. Ove, ovaj, mislim, ali uh, niko od nas nema nema ove kristalnu kuku da gleda da gleda ove planove ove generalštaba ove ni jednog ni drugog ali uh, mislim da je um, ovo nije ovo je jedna, faza rata u ovoj rundi kako kažem okay, tako okay. znači um, pre, uh, znači krenuli smo samo samo priču znači ono ono pot, otvaranje onaj gambit koji nije uspeo pa onda ove tal praktično je na improvizacija vođenje rata sa ruske strane u, tom, u tom letnjem periodu koji je rezultovao znači tim povlačenjem pa onda je uh, Bakhmut je odigrao mnogo bitniju ulogu zapravo. Ove uh -huh. Bakhmut je bitka za Bakhmut koja znači ona je tačno, vi kako povelite, tačno je trajala koliko je trebalo traje. Tačno je bila tempirana. Uh Rusi su mogli da ga za zauzmuju možda brže. Uz možda većeg gubitke, ali to opet pošto radili Wagner u onim regularnim pripadnicima to nije bilo toliko toliko bitno. Međutim ove tačno je završena dve nedelje pre početak ove ukrajinske ofanzive. Letnje ofanzive. I to nije slučajno. Znači, Rusi su tačno znali kada će ovo početi i tako su ih istempirali da, da završe ovu priču pre otvaranja ove. A, Bahmut je zapravo u velikoj meri iskavario i slomio kičmu u armije. Ne u potpunosti, jer dosta onih, praktično ceo onaj korpus jedinica koji je bio formiran znači, za latnju ofanzivu, to, to su bile jedinice koje su bile koje nisu bile iskavarane u Bahmutu, to je bila potpuno alternativna grupacija koja je bila stvorena namenski za to, Uh, paradoksalno, i to što, što pomenuli ste, znači to je jednu vrstu amaterizma u izveđenju operacija, pa to je očekivano, zato što imate tu komandante brigada ljudi god 26 godine. Ubre. To nije, kako kažem, takvim ljudima ne možete da date komandu mislim složenim u ovoj operacijama. Možeš da bude vodnik. Ne, ne, može da bude kapetan, <laughs> kapetan recimo, kapetan ali da. ne može da bude, mislim, ovaj, da, da, mislim pukovnik, recimo, to, to ne može. Ove, I to su ljudi koji su uglavnom završili čak i na, onom rutinskom nivou ove, neke kurseve od dva, 3 četiri meseca, mislim, ono, što je ostalo pešajska obuka. Vi ne možete čoveka sa 3 meseca vojna obuke ja pošaljete da, da sad ne juruži za probija on linije. To je sumanuto. Ove, i, ali to je posljedica toga što su amerikanci namerno... Uh, namiru... Postoji jedan dosta neobičan... Uh, um... Oni stalno kritikuju Ukrajinice kako su nesposobni, kako su diletanti, kakvi su ovakvi, kakvi su nakvi, što Može tačno. Ali ti Ukrajinci se ipak bore protiv, ne kažem, to, to, to postoji jedan termin, gotov ravno premi protivnici. Rusi su jači u smislu ukupnog potencijala, znači koji, koji postoji kao država i kao, šta, kako mogu da eskaliraju, ali ono što je na terenu otprilike tu negde. Rusi imaju veću vatrenu moć, ali manje ljudstva i to je sve otprilike, znači postoji neki paritet, uslovno rečeno. A, oni se bore sa time. Kako znaju i umeju? uz ogromne gubitke, uz mislim, sve moguće probleme koje imaju, ali se bore. Amerikanci u takav vrat nisu vodili nikad u istoriji. Nikad, nikad. Oni nemaju takvo iskustvo. I onda je prilično nezahvalno kad vi nekome ko se nosi sa takvim nedećama ili kakav, u civilnom životu, kad je ne, neko neke probleme ima, da mu vi kažete, e, znate, ja bi to bolje, ti si, ti si glupi, ti si nesposoban. To je prvo. Čekite, a šta da dođe s njima, njeno ja, krivno će kaže, jel je bilo, oh, da, recimo, samo dođe i kaže, šta ste radili 10 godina u Vjetnom čovječe? Koja je bila vaša ratna do doktrina dođi pobi za uzme polože pa ne, Bože, neće, i, i otidi od da. neće im reći naravno jer oni moraju da im se umiljavaju ove, pa, <laughs> da bi da bi da bi stizao novac i ovo da, kažem, da. Nadar, zato, oni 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 stalno govore u klinici vi bre kako ste responsivni kako ste glupi ono ali stalno im daju novu lov pa to pa to zato što se ne radi u klinici radi sa rusima tu ovaj dokle god rusi ginu ovaj pa reče teku no osam da kažem zbog takvog stava koji imaju prema njima iako što radi i u ljudima koji su oni direktno obučavali koji oni drže na vezi mislim već 10 godina Um, oni su praktično te udarne brigade koje su bile formirane, znači neke su bile starijeg datuma, ali groj su bile potpuno novo formirane jedinice za leto. Uh, to je jedno od uslova je da najveći ne, ne kompletno, ali najveći do ljudstva budu potpuno sveži ljudi. Znači, pričamo o ljudima znači, od ranga redova do oficira. Znači, ljudi koji nemaju iskustvo iz kako Sovjetskom zovu, odnosno postsovjetskog ovoj modela, koji nisu korumpirani, koji nisu zadojeni, znači tim nekim ovi, a, zastaralim ovi, prevaziđenim ovim doktrinama, a, s kojom mogu da rade, koji mogu da, kao, kao beloplatno, da na njemu slikaju, jel? Ove, I to se pokazalo kao i u brojnim drugim slučajima, kad su amerikanci to tako pristupali. Imate upravo slučaj juž, južno-vjetnamske armije, imate i slučaj koji je bilo mislim <laughs> koja se bukvalno raspala na kraju kad jedan, kad jedan put mislim ove i to došlo do svoje završnice raspala se za par nedelja imate slučaj armije Irak koji su oni formirali znači tokom okupacije koja se predao pred ovom um, islamskom državom raspala razbežala se bukvalno su ljudi mislim oni skidali se sebe on košulje i bežali u, on u gaćama malte tako da um, amerikanci nemaju baš neki ovaj rezultat u, u formiranju tih ove. Mm -hmm klijenskih armija. Pritom ovo što, što se ukrajinci bora, bora, se, mora se reći, oni se bora dosta muški. To je slovenski gen. I to je ona priča koju Putin pomenuo u intervjuu sa, sa Carlsonom, to je gotovo gotovo izmišljena priča. Mislim, to je... Šta, šta gotovo? Iz, izvisna, izmišljena priča. Ko, koja? Da, da, nisam pomenuo. Da su navodno opkolili neke Ukrajinice, i da su ih zvali na predaju, su ih rekli, ne, ne, Rusi se ne predaju, misleći, jel, kao ovaj iz Zato da što postoji i ona, ona anegdota iz prvog skorata kod nas, ove, gde su negde tu kod, kod Rine opkolili, znači, 14. godine ove, neke austro-ugrske vojnike, pozvali ih na predaju na Nemačkom. Ja e, da su im, ima odgovorili na Srpskom, ove, ne, ne, carski Srbi se ne predaju kraljskim Srbima. Ove, tako da to je ta vrsta anegdote, ja ne kažemo, trope ove, koja verovatno prevazilazi razne ratove, nacije i tako dalje. Gotovo izvesno je fabulacija u pitanju, ali prosto ne služi kao neka vrsta ilustracije tog ove, stava, da imate jedan narod maltene, ako ja želim nekom širinu smislu reči, koji vodi građanski rat. I to je ono što taj borbeni dug zapravo slovenske narode je ono što Ukrajinca održava u životu. A ne nikakva vojna obuka sa zapada, ne tehnička superiornost mislim ovih ili onih sistema mislim ili bilo što slično nego samo ta jedna tvrdoglavost zapravo da se sedi tu u rovu gde se gine ako treba mislim pa sad čak i kako se možda i ne veruje u cilj u koji se gine tu si gde si ta jedna vrsta ovog ovaj, fatalizma zapravo koji koji je sto, svojstven Slovenija pogotovo u istočnim Slovenijama mi južni smo tu onako malo fleksibilniji u tom smislu Ove ovaj, je jer... se malo i popi da se igra i da se peva i da Ne to nego kod nas ove ovaj, imamo imamo hajdučku tradiciju. Jeste da nije pojenta da stojiš negdje dok ne izgineš po svaku cenu, nego ima i takve situacije. Mislim, nego a... pobiješ pa pobegneš, pa se vrati, pobiješ pa pobegneš. Pa tako je, tako je. Tako. glavu, a skini protivniku. Jest, no. Mm. Pa to, šta da vam kažem, Andri, tako otprilike po tom rezonu ovaj, funkcionišu i svi ovi ovaj alternativni mediji u Srbiji koji postoje. Ovo je you... uključ... E, ali da se vratimo na Avdejevku. Može, može. O, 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 Ova sad faze koja se odigrava, znači praktično od jeseni prošle godine, mislim, da sam baš na tako očekivu od prike se, da, da će da se odvije stvari, a, praktično nakon što su se Ukrajinci istrpeli u toj letnjoj ofanzivi, Rusi su otvorili svoje. Znači, bukvalno, to je kao imate boks meč, znači jedan bokser ove, iz zaloufa, istruši se i drugi koji je držao gard, koji je sačuvao snagu, prelazi u napad. E, ali, to nije veliki, velika kontrofanziva. To nije, nije operacija velikih razmera u smislu dubukih prode, znači neka od drugih svetskih To nisu sad, mislim, ovo, ne znam, operacije kako su vođene tada. U ceo ovaj sukup zapravo je jedna vrsta mm, mikro, mikro sukupa koji se odigravaju na, na, širokom prostoru u vrlo sporom vremenu, protoku vremena, u slow motionu. Imate uh, desetine nekih neurologičkih tačaka gde se puškara, gde se, mislim, mali broj ljudi zapravo u tom učestvaju. Najveći broj ljudi i sa ukrajinske i sa ruske strane je negde u pozadini. Ubacuju se u borbu po potrebi, izlačuju se iz borbe. Uh, Rusima je sad, to bio problem prvih godina, godina i po dana, sada, sada je mnogo lakše jer imaju dovoljno ljudstva da mogu da zapravo rotiraju i da uh -huh. jedinice koje su recimo nekada bila držane dok ne izgube 50-60% ljudstva zapravo, mislim, ove, ovaj, tokom više meseci ove ovaj intenzivne borbe. Sad se već poloče posle 30%, recimo. Što je već nekad dosta razumnija mera, na popunu, na odmor i tako da i druge jedinice dolaze na njihovo mesto. I to je, ovaj, to je značajan pomak sa ruske strane, jer generizirali su dovoljno snaga koje to mogu da izvuku. Uh, Ukrajinci imaju problem, e, kažem, cela pojenta ove, ove runde koje se sad još uvijek odigrava, jeste isrpljivanje potencijala, ukrajinskog potencijala da isprečavanje da, da ne generišu neke nove trupe. Ove nametanje borbe, ovo je jedna strateška inicijativa koju Rusi imaju, Znači, polako guranje preko celog fronta. Nema jedne velike operacije, znači, nego se a, prilično ravnomerno sa celom dužinom fronta vrše neka borbena dejstva, a VDK je bila fokus, ona je bila fokalna tačka, zbog, kažem, te vrlo zgodne uloge koje, koje je igrala neko vreme i, naravno, pitanje je malo prestiža, sad, će, sad, će biti izbor i Rusi, u svakom slučaju, zgodno je. Ove, međutim, a, nije pojenta to tome, nije pojenta za teritorije, jer Rusi imaju tačno, imaju Ukrajinice na prostoru kojim odgovara rat je mnogo bolje da se vodi ovde gde se sad vodi, nego recimo negde na, na, na Dnjepru. Rusi će možda u nekom drugom morati forsirati u Dnjepru. Mm, -hmm. Dnjepar, mm -hmm. I to će biti, kao što znamo iz drugog svetskog rata, to su komplikovane operacije sa mnogo žrtova. To, nadimo se da to do toga neće doći. A ovde, ovde imate znači, vrlo kratke linije snedevanja sa ruske strane, jer je granica odmah tu praktično već su izgradili su uh, nove železničke pruge na nekim sektorima koji vrše snabdevanje znači logistikom u ove prvih linije fronta uh, dok ukrajinci znači svu logistiku moraju da dovoče pošto oni više nemaju praktično svoje svoju proizvodnju to je ono što je Klozovic nazivao centrum gravitacije uh, -huh. uh to je uh, zapravo imate, uh, svaka država ima ne, ne, neki svoj centar geografski ili kako god industrijski koji je zapravo ključan, koji omogućava nošenje, nošenje uh, ratnih dejstava zapravo a, uh, nekad je to pitanje populacije, ne, nekada industrije i tako dalje. E sad, ukrajinski, mislim, pro, ruski problem sa Ukrajinom je što zapravo njihov centar, centar gravitacije uopšte nije u Ukrajini, nego na zapadu. I ne možete da napadnete taj centar, zato što onda izazivate naravno treći svetski rat. To je, uh, u drugom svetskom ratu, a, uh, Anglo-američka avijacija je mogla, recimo, da gađa nemačke centra gravitacije, oni masovnim vazdušnim udarima sa po hiljedu aviona, mislim, koji iz dana u dan lete i bombarduju, naravno, im su trpili gubitke sami, ali su nanosili više gubitaka u široj slici nego što su sami možete bombardujete rur, recimo, svaki, svaki mesec dana. Možete da gađate... Uh... Ali je bilo fascinantno da ta, da, da, da ta od onog Artura Harrisa, one bomber Artur Harris, da ta kampanja bombardujete Esena, Bremena, Kelna, ovoga, kako se zove, uh, Rura, Hamburga i tako dalje, da uopšte nije u stvari postigla efekt koji inicijalno bio zamišljena. To je da se, deba, da se demorališa nema, ovaj nemački narod. Uh, to nisu, to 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 nije to je bio upalilo ali je bio je sekundaran cilj u samo tome a to je bilo uništavanje uh, stambenih objekata jer svi radnici koji rade u tim fabrikama oni da žive tako je Aha. ove i time su znatno zakomplikovali nemcima uh, industrijski proces Uh, naravno, mislim, Nemci su to rešili tako što su na kraju ubacivali robotsku radnu snagu koja je spavala u fabrikama, praktično, mislim, uve, u tu po nekim ruševinom i tako dalje to je ovaj uh, drvenim barakama koje su podizane tu. Mislim, to je delimično tako rešavano, ali jeste zakomplikovalo ceo, ceo postupak i natrvalo Nemci da izmeštaju svoju industrijsku proizvodnju u koliko god je bilo moguće u podzemnim objekte koji su morali opet da se grade iznova. Priliče su, nametnili su mi jedan problem koji, koji su Nemci morali da rešavaju u hodu kada imaju mnogo dru, drugih problema koje, koje moraju da se rešavaju. Tako da, kažem, to je bio i njihov centar, centar gravitacije koje mogu da se direktno targetira. Uh, ovde Rusi to ne mogu. Naravno, Rusi su u velikoj meri polupali vojnoj industriji koja je bila u, u, u Ili jesu? Ali... E, prvi dan, čak prvi dana su, ne mogu prvi dan rata. Oni su, neki objekti su gađeni prvi dan rata, neki su držani mesecima praktično, ovaj, bez udara. E, mislim da se radi o tome da su očekivali da, da u, sklopu nekog mirnog sporazuma koji će se desiti, da će ta preduzeća obnoviti sradnju sa ruskim preduzećima. Jer mnogo tih preduzeća su bila, naravno, ostavština Sovjetskog saveza, i bili su do 2014. godine praktično jedini ovaj dobavljač ovaj vojnom elementima vojne opreme mislim ovaj ruske armije koji to držalo namerno kao jednu vrstu um, uh, lepka za muve. Ovaj praktično time su privlačili znači ovaj ukrajinsku privredu da mora da sarađuje sa sa ruskom, mislim da mora. Ne, ništa se ne mora u životu, ali Bosne se umre. Ali ovaj praktično to su slatki ugovori koji su ove, njima odgovarali obostrano. I to je bio način, uh, Putin je sličan način imao odnos sa Nemačkom. Mi vam hmm. prodajemo jeftin gaz, vi nama tante za kukuriku. Ja. e, naravno, politika prevladava ekonomiju, uvek. Ove, I to se nije desilo. I te kad su Rusi shvatili zapravo da neće biti ništa od, od mirovnog sporazuma i reintegracije tih veliki preduzeće, znači ko tu imate, mislim, vrlo bitne fabrike, mislim, raketa, elektronske opreme, tenkova, koji su bili, ti ten, tenkovi iz Harkovskog zavoda nisu toliko bitni, ono, ali ovi drugi stvari jesu, ovi, koji neće biti reintegrisani, znači u taj jedan uh, vojni sistem zapravo ovi, ruski. E, tek smo da počeli gađaju negde tokom leta, 22. godine. A, to je polupano. E sad, ukrenici još uvijek imaju neku proizvodnju nekih stvari. Recimo, a, oni imaju te ovi sušinu difuzije zapravo proizvodnje, znači više nemate velike fabrike, imate te mala privatna preduzeća koje da. su to bili ugovore, koje u nekim malim pogonima proizvode recimo protivoklopne projektile, koliko mogu, ili bar komponente za te, pa samo oni sklapaju u celini, uh, lake dronove i slične stvari. A e, znaju da su Znaju i gađaju ih, e sad, kako bih rekao, i to je pitanje ekonomičnosti. Da li ćete vidjeti da gađate ne, ne, neku malte manufakturu koja proizvodi, mislim, razumete, mislim, to je. Uh, nekad hoćete, nekad nećete. Za kako, kako procenti se situacija u dalom danu se isplati, jer svaki od projektila ko pošlete tamo, mislim, ovaj, košta neke pare. Ovaj, sad, da li je to procena o vrednosti? Skoro je baš uh, pre par dana bio je incident ovaj, uh, na krajem zapadu Ukrajine, što je vrlo zanimljivo. To je bilo u lavu, ovaj, gde čak nisu posledni dronove da to urati, nego su, angažovali su angažuvali neku... Pošto to, to je inče recept koju, koju Ukrajinci primenjuju u Rusiji da nađu neke lokalce koji su bilo motiv, ideološki motivisani, bilo za pare. Da, da za, uči neku sitnu diverziju, koliko mogu već. Ove, bilo je dosta takve incidenta po Rusiji. Da li su Rusi to njima povratno ove, uzvratili? Ili su u pitnju, bili neki pripadnici specnaca koji su infiltrirali? Oni su ove, eliminisali su ove, istražara tog privatnog objekta i zapalili ga. Znači, onako potpuno pešački ove, diverzije. Znači, samo benzin, zapali se objekat i sve izgore unutra. Ove, tako da to je... Ove, po... I kapacitet da, da se igraju na te igre. Uh, čak je to, letos, prošlo leto, um, sad već prošlo leto, su izveli diverziju a, u avgustu, čini mi se, isto, su bi neki obi, a, industrijski objekti, o, a, elektroindustrije zapravo, isto na, na krajnjem zapadu zemlje, koji su napadnuti sa zemljenog prostora a, malim dronovima. Znači, tamo su bili... Znači, neki, morali su na licu mesta, tako da je, budu tamo nekde oko labova sa dronovima, tako, sa zgrane, i... Tako, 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 tako. Ove, kažem, to, uglavnom to u klinici rade, rade u Rusiji ili već neki njihovi agenti na trenu, ali i, i Rusi to mogu da njima čak i u Laovu, znači koji nije Ruska, pošto <laughs> je govorno područje. Tako da to je, ove, ima i takve situacija, ali na ta vojna proizvodnja ko, koja, koja trenutno funkcionuješe u Ukrajini je minorna. Ove, međutim, dosta stvari izgleda da je izmešteno. Da li, prepasljene su oni zapravo predali, predali su nacrte tih sredstava, pa sam ono proizvode u Poljskoj, možda u Rumuniji. Za, za Poljsku znamo pouznano, to postoje informacije o tome, za Rumuniju nisam siguran, ali prepostavljam da je to tu. praktično na teritoriji Poljske imate proizvodnju nekih raketnih sistema. Ukrinskih. Ovaj, Bukvano odmah s druge strane granice. I ne možete im ništa. Rusi ono što primenjuju, oni, i kao i sa zapadnom opremom koja neče stiže, oni ne gađaju kako se to tvrdilo od sam početka, kako to pređe granicu, mi ćemo, mi ćemo to da uništimo, mm nema. Međutim, ono što oni rade, oni puštaju da se akumulira ta oprema. Jer Ukrajinci, znate kako, oni to prevoze tu opremu u malim, malim serijama. Međutim, te serije moraju se negdje rasporedi, da se grupišu. Pre dalje distribucije uljenice. U I Rusi to koliko mogu prate, prate znači, gdje dolaze do grupisanja i onda, znači, to su obično neki industrijski hangar ili tako neki prostori koji imaju širu zapremenu, a koji su zaklonjeni od izvješke satelita, ali vidi, ne, vi ne možete da sakrijete kretanje vozila. A ako imate da. imate izvrške satelite koji to prate, oni će vidjeti gde će vozao da uđe, gde se, se parkira, zna se preke šta može da bude u tome. Ima se izvrške proces operacije kada je optimalan da se akumulira ta količina opreme, pre dalje distribucije, da se onda udari i da se izvrši znači, maksimalni um, cost effect ovaj, ovaj, ov, Tako da to je, ovaj, to je ruski pristup tome. Ovaj, ov, tako da sigurno će ta oprema teći i dalje to, to će, neće stati nikada ovaj, do samog kraja, možda čak i posle kraja rata, jer je ovo kad se završi jednog dana, ja sam siguran da, da će Amerikanci po, i pogotovo Britanci pokušati nastave sa nekom vrstom um, gerilskog rata, ovaj, kao što je na kraju krajeva bilo Ukrini, u, Ukrajini, u zapadnoj Ukrajini, tamo od 49. godine, pa još 5-6 godina nakon toga je trajalo. Um, to je zapravo bila njihova inicijalna ideja, jer oni je zapravo, opet kažem, shodno nepovjerenju u ukrajinsku armiju, su zapravo računali s time da će, da će oni biti br brzo nadladani i da će onda biti aktivirani znači ono plan B. To, to je zapravo um, to ono što je nekad bio u, u hladnom ratu, prvom hladnom ratu što je bila operacija Gladio. Mm -hmm. To su one male gru, za ostale grupe zapravo sa zalihama oružja koje su odavno tu nameštene i to je bilo. To da ste, po na Hersonskom pravcu. Gde imate već ljude koji su spavači, koji nisu mobilisani, koji su tu u civilstvu. Ko ima recimo možda u podrumu u svoje kuće ovo zazidano recimo u skladište municije i eksploziva? I kad dobije direktivu da aktivira, on to razbije zid, izvuče što mu treba, izvuče diverziju, ubije nekoga, toga je bilo. E sad toga u poslednjih godina ima mnogo manje, jer i ti ljudi nisu neograničeni resurs. Ti ljudi se potrošaju. Svaki pokud aktivirate tako čoveka, mislim, bio on uspešan ili neuspešan, ovaj bit će provaljen. Mislim da je samo pitanje trenutka kad kada mu se uđe trajka će biti biti ovaj ili mesa. Tako da to je u velikoj meri već već završena priča na prostoru Hersona. Ali recimo zamislite recimo takvu situaciju u, Harkovu ili Kijevu. Sad sam teo da spitam e sad kad smo već kod Harkova i kod Kijeva. Kada će ljudi krenu, kada će ljudi kada će Rusi krenuti na Odesu? Znači nije da li će, pitam kada će. Neće, mislim da uopšte neće. Mislim, Stvarno? Mislim, neće uopšte, zato što prvo svako, za, prvo treba doći do desi. To je užasno komplikovan, mislim, operativni pravac. Vi morate da forsirate, znači, jednu ogromnu reku i još dve solidne. Znači, vaša procena je da neće na desu. Ne, ne, ne. Ove, o će, a, ako budu uzeli, a prilično sam sigurno da hoće, to će biti diplomatski put. Aha. Ove, drugo što, ukoliko bi došlo do borbe za Odesu, oni bi morali da razvore grad. I to je jedna, jedna, jedna dimenzija priča koja se često prenebegava, ove, ali koja kažem, koja je opet u, u, u sklopu te dimenzije da Rusi vode rat na, manje manj više otvorenom prostoru. Ove, čak i ovi svi gradu, ne znam, bahmo ti gradu, tko, koliko? 50.000 stavnika ili tako nešto, mislim, ove, to je gradić u stvari, mislim, to, dakle, da imate koliko hoćete mislim, uh, ono je delo onako impresivno kad vi gleda, gledate iz drona, pa tu imate zgrade, imate, jel, to je grad, ne znam, učine zrenjanime, recimo, mislim, nije sad to, ne znam šta. Da. I takav grad možete da žatvojete, nije bitno, pet takve gradova. Biće jeftino za obnovu, ali imate obnovu čitavog jednog Harkova ili čitave, mislim, Odese, pogotovo sa svim istorijskim objektima koji njima postoje, koji imaju dubog <laughs> simbolički značaj, to je ne samo skupo u finanskom smislu, to je i problematično u simboličkom smislu. to će se izbjegavati. Ja sam prilično siguran, pogotovo u desa koja je naj, naj i naj, najteže doći do nje, znači da se tu uvrši neko opkoljavanje pa prulične borba, to gotovo sam siguran da to neće biti. Za Harkov nisam 100% siguran, ali je za Harkov takođe, ako dođe do da borbi za, za sam grad, on neće biti u gradu. On će biti o, o za obilaženjem i opkoljavanjem. To su mi pokušali urediti u 1922. godine ali nisu imali dovoljno snaga, jer to je ogromno mm -hmm. grad, to je grad veći od Beograda, praktično. Ove, I vama treba bio ogromni broj ljudstva za efektivnu izolaciju grada. Morate, ga, morate presečati sve, sve komunikacijne pravce, da se utvrdite, da sprečite neke ispade iz grada koji će kompromituju tu vašu opsadu. I to je za, za to ogromno broj ljudi. Vama treba, pa ne znam, bar 200 300000 hiljede ljudi ove, minimum. Samo u opsadi Harkova. Tako je, tako je. Ove, to je ogromna količina ljudi ko se, misli, to je više nego što su imali 22. godine inicijalno, danas imaju, ali opet je pitanje, kažem, da li ćete da to, se toliko investirate u taj jedan pravac, a imate i druge stvari koje se šavaju paralelno. E, koji na ovoj primjer? Evo, evo, recimo, rekli ste za Harkov, 100% sigurni gde bi gde bi sad oni mogli da krenu ovaj posla Vjevke mislim šta znam ljudi on ljudi vole se zanositi time da će krenuti na Kijev ali šta je sa to njima strateški bitno do nekih ne, novih stra, pregovora strateški bitno im je eliminacija znači demilitarizacija Ukrajine to je to je strateški Demil, bitno, da. pa kako okay. no, ona se odigrava tim procesom levenja mesa ovaj ne postoji lepši termin za to ovaj to je iscrpljivanje rat iscrpljivanje uh, kako tehnike tako i ljudskog potencijala A, u Ukrajini, sad, sad su donuli su zakon ove o dodatnoj mobilizaciji. Ove, e sad, vrlo, vrlo zanimljivo, potencijal ukrajinske za mobilizaciju, on još uvijek postoji. I on nije, nije mali. Međutim, nije neograničen. I to je, ove, pre neki dan je baš bilo, bilo jedan grafikon koji se pojavio, Ukrajinske pravde, to je časopis ukrajinske, koji je na osnovu zvanječih podataka, vjerojatno iz dobijenih iz ministarstva, nekog ministarstva, uh, rasporedio, znači, procenat vojno-sposobnog stanovništva jako zanimljivi podaci. Uh, oni su verovatno operisali sa, sa, cifrom od 40 miliona stanovnika, koliko je neka procena. Znači, to ne, ne trebaš egzaktno ovaj, tretirati. Međutim, ono što oni priznaju po, po tome ovaj, je da je 26% populacije na, na teritoriji okupirane od strane Rusije. To verovatno podrazumio i Krim. Znači, Krim i ove teritorije koje su sad preključene, što je četvrtina vojne sposobne populacije. Oni su verovatno računali, kažem, od 18 do 60 godina u tom rasponu svako kogu u principu može da nosi pušku. Uh, trenutno je 11% mobilisano uh, i procena je da mogu još 11% znači da izvuku, a da nisu već angažani u privredi ili pod rosima. To je fenomeno, pošto se tiče utisak da ne više nema koga da... Ima, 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 ima. Ali, što je jako zanimljivo, isti tih podataka što može se izvuče uh, paradoksalno. Mm, uh, podatak je da je s, s 9%. Uh, je u izbjeglištvu u Evropi. To je, to je, sudeći po tim njihovih podatacima, to je izđe oko 900.000, ja sam našao druge podatke iz same Evrope, da se nalazi oko, oko oko 700.000. Znači, negu u tom razmo 700-900.000 borbeno sposobnih muškaraca, znači, te ratne dobi. to je sve dosta nezgodno izvući te ljude, jer ti ljudi trebamo trenutno se vrše pritisci ucenom cenom njihovim nad imovinom u Ukrajini, ako se ne jave sami i tako dalje. Međutim, uh, da li će neko baš da stavi glavu u torbu da bi sačuvao neki, neki imenski posled, to je... Neko možda hoće, ali ne baš svako. Ove, takođe, postoji pritisak iz, iz same Evrope da se omogući mobilizacija tog resursa. A, konkretno znam za slučaj da su u Norveškoj od leta prošle godine počeli da nude a, finansijski stimulus Ukrajincima da. da se vrate kući. A ono što je paradoksalno, taj finanski stimulus je svega 2000 evra. Sad, <laughs> da li biste prihvatili da uzmete da 2000... Vraciš ukrinu da te ovi mobiliši da te stavite tamo na prvu liniju frontu u plato, tako. ali imaš 2000 evra. Paradoksalno, znači... Uh, <laughs> to je sad opet o, o, negde, negde koliko se ukrajinski život malo ceni. Da, pa Ove, jer imate ove, ove programe repatriacije romske populacije sa Balkana, koji njenci plaćaju, mislim, da je nekakvih 6-7 hiljada evra ove, a, po, po glavi, da prihvate dobro, znači da, da, se repatriiraju, znači da je to Srbija, Bugarska, Rumunija, dakle već. O, naravno, i to vraća, koriste da se cirkularno <laughs> odu ponovo za Nemačku, pa je tako krug. Ove, ali, znači, njihov život vredi 6-7 hiljada, znači, nije život, samo jedan taj ciklus zapravo ulazka ne, i repatriacije je 6-7 hiljada, a ovde neko treba staviti glavu u torbu za 2.000 hiljade, mislim. Toliko je ovaj toliko je taj taj odnos bagatelisan baš zvuči morbidno ovo. Baš zvuči morbidno. Mislim, onako... Da je... Ali, ali ti ljudi ne, ne mogu se nasilno mobilično na prostoru Evrope. Da. Ove, jer oni po međunarodnom pravu, oni mogu zatrže azil i sad, naravno, Evropa može da prenebegne međunarodno pravo, ne bi bilo prvi put, i da ih nasilno, odnosno da omogući nasilno mobilizaciju, da ih isporuči praktično ove, u Ukrajini, ali to je dosta onako problematično. Mislim da to ne bi baš olako prošlo ove, u Evropi bilo kako bilo, znači taj resurs im nije dostupan ili je vrlo teško dostupan. Uh, oni mogu da smanje neki isti imaju 26% populacije koja je angažovana u prioriti, odnosno 30% sa, vlasnicima preduzeća, uh, što vjerojatno može da se skreši još, još pošto priroda njih, njih ne funkcionuje više, vjerojatno mogu da, da po, pošalju, ne znam, poštere, službenike administracije, poljoprivrednike, mislim, možda tu još da se skupi. Tako postoji još neki ljudski resursi iz koji mogu da se zahvati odatle. A, uh, ono što je vrlo zanimljivo, znači podaci koji su tu, oni govore o 13% populacije koji su invalidi. 13% ukupne muške populacije, znači između 18 i 60 godina su invalidi, to je enormno. Da, uh, pobogu. Evropski prosek, baš sam provjeravao. Ovaj, 2%, 3%. Između 3-4%. Pa ja to sam ovo sam pretpostavio onako, logički. Da, da, pa zdravorazumski, da. da. Ove, znači, zavisati od, od zemlje, vjerojatno postoje neke, ne, neke nacionalne različite definicije invaliditeta i tako dalje, ove, nešto veći u Istočnoj Evropi, gde su naravno standardni, standardi bezbednostne radu vjerojatno niži, gde je loši izrastveni sistem i tako dalje, to se može, ali to su procenat plus minus. A, u, igri velike brojke to, mislim, nije, nije ove, dramatično bitno. To znači da čak i ako recimo, uzmemo u, mogućnost da je neki broj ljudi u Ukrajini uh, otkupio pravo na invalidinu kako bi izbjegao mobilizaciju. Uhum. Recimo da to još neka stotina hiljede ljudi. Recimo da to zaokružimo na 5, 6 posto, recimo. Da budemo udrežljivi. To je da je znači da oni imaju nekih 6, 7, možda čak i 8 posto populacije koji nisu mirno dopuski regularni invalidi. To su invalidi ratnih operacija. To je znači negde oko 800 hiljede ljudi plus, minus, invalidi. Ogromna cifra. A ako znamo da je i to, onda ja sam dosta skeptičan oko tih optimističnih procena, mislim, zavisi, kažem, iz kog ugla gledate to, ali ruskih, bar optimističnih procena o broju žrtava, pomiljuju se neke cifre 500.000 poginutih Ukrajineca. Uvek su, kako bih rekao, uvek je to nekako zgodno plasirati te krupne cifre o propagandne svrhe. Međutim, ako iz ukrajinskih izvora dobijete informaciju, znači a kad, je, kad je raščevijete, kad vidite šta, šta stoji iza, iza toga, o recimo 700-800.000 invalida, a znamo da u ratnim dejstvima otprilike, grubo govoreći, otprilike od je odnos 1 na 1. Ove, može bude recimo i 2 naprema 1, ako je bolja medijska evakuacija, koja inače nije slučaj u Ukrajini, a, možda ti 500.000 i nije potpuno nevjerovatno. Mislim, ja kažem, ne bih smao da ja stavim, stavim, ovaj, stavim svoj potpis na, na tako nešto. A, nedavno je baš Šojgu je, pre, prekričuje, mislim, izrašao cifrom od 383.000 poginulih, a, što je vrlo verovatno realistična cifra. Uh, inače ima mnogo, ima mnogo tih, ne samo cifara koje, koje se operišu, već i tih semantičkih igara, ovaj, gde se recimo termin žrtva može se tretiti na, na raznačenje. šta je žrtva. Mislim... Da, Zelo da, da, teško ranjen, ranjen i iz, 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 izbračeni iz stroja, raz, raz, razbolos razbola, ili poginu. Ili poginu. Sve su Sve su to I onda zavisno od toga šta želite da poentirate, tako će da, da te kategorije uklopate u to. Tako da, ove, uh, ne znam, su istru si plasili cifru od 220.000 poginulih, ali ja pretpostavljam da je to cifra identifikovanih poginulih Ukrajinica. Mhm. Uh -huh. Ovo, ovo 383.000 hiljede verovatno nije baš egzaktna, to je vjerojatno kombinacija različitih obježnih procena, ali ja mislim da to negde otprilike je tu. I na to treba kažem dodati još možda pola miliona recimo svežih. Pošto imate kumulativne efekte još iz rate 14. 15. godine i tako dalje, znači bar još pola miliona možda čak i 600 hiljada ovaj, novih invalida koji su, koji su ovaj, pristigli. Od preke to se u to neke proporcije, znači poginulih i obogaljenih. Pff, to, je, to je gotovo milion trajno izbrčenih Ukrajinaca iz što poginulih što obogaljenih vojno sposobnih. Vojno sposobnih. To su enormne cifre. A, jel, jel se u Rusiji tretiraju vojno sposobni, izvijem se, ja možda sada pitam potpuno diletantsko pitanje, ali šta da radim? A, od 18 do 55 ili je kao Ukrajina od 18 do 60. godine? Uh, mislim da je to 55, u osam slučajima oficira koji, koji imaju duži, ove, okay. oni imaju do 60 ili 62 godine, čini mi se da, u zavisnosti specijalnosti ove, i, i, i oficijskog čina koji imaju a, uh, s tim da se Rusi, i u Rusiji i u Rusiji Ukrajini se izbegava mobilizacija uh, ljudi do 25 do 27 godina. Stvarno? Da, da. A, uh, mnogi od njih su studenti, pa se izbegava mobilizacija studenta i ove ovaj, koliko je a, moguće. Vrećima, a ljudi koji imaju preko 30 godina? <kuh> Oni su optimalni. Oni su optimalni. Oni su optimalni. Prvo što se pa po nekako podrazumeva da je to ono što kod nas neka bio drugi poziv, stvari. Da. Oni su optimalni jer imaju već kao neku psihofizičku zrelost ove, ovaj, za, za rat. Ove, ovaj, drugo što su već u većini slučaje ostvareni u porodičnom smislu. Tako da a, njihov, gubitkom njihovog života porodica se, oni su biološki reprodukovali, porodica se nastavlja dalje, dobit će neku kompenzaciju, ove deca će se školovati dalje i nije prekinut taj ove, neki biološki niz. A, Ukrajinci su to, kako bih rekao, a, na papiru je to kod njih bilo 27 godina, pa je smanjeno upravo sad na 25. U praksi tu ima svega i svačaka. Ove, ni, ni, nije se oni baš toga kao, Što bi što, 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 što bi, što, bi, što ovaj, bi drug Tito rekao, pijem plota. U Rusiji je to do dosta ove ovaj, ozbiljnije. Mada ma je kod Rusa bilo propuste, kod njih je bilo tih vojnih birokratija koje su svašto radile, ali opet u Rusiji imate mogu drugu moguću, U Rusiji možete se žaliti. Možete kažete, ne znam, ja, ja smo bili, sam bili samo protiv propisa, bilo bilo takve slučajeva, da. Podneste neku žalbu, ovaj, neku, u nekom trenutku će za dve, tri nedje to doći do neko, neke vojne komisije koje će reći, pa da, no, tačno, ovo nije, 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 nije korektno. Da. Vrati čovjeka kući, bilo čak je, mislim, nekih Uh, 15-20 hilja slučaja je bilo takvih, kada je inica bila, uh, da, 20 hilja slučaja mislim da je bila cifra, ljudi koji su vraćeni nazad, ili su zdravstveno bili neadekvatni, uh, ili su, ne znam, bili očevi troje i više dece, da. ili ta, ta, ta takve stvari, pa su bili jedini hranjice Tako je, tako, tako, okay, tako, okay, tako okay. bili su nemobilisani posle kućama, Umeđujemo su ustanovili sistem ove um, dobro ove mobilizacije naravno za, za podugorima koji se pokazao dosta uspešnim u Rusiji e sad stvar kojs koji su mi zabrigli na samom početku i što su oni kažem davali te kratkoročne ugovore od 3 meseca 3 pa šest pa godinu dana oni su tek od prošle godine zapravo ove negde od proći prošle godine zapravo postali stalni David ostanete tu do kraja rata To dok traju vratna da dejstava, vi ste tu. Ja predposledno ću... Ukrenici sad imaju velike povike u Ukrini po istom tom osnovu. Da se traži da se demobilišu ovi prekaljeni borci koji su tu već dve godine u ratu. I to je sad u procesu, ponašao neki zakon, predlog zakona zapravo, da se ti ljudi odposte kućima, a da se zamene svežimo. To je sa jedne strane dosta rizično, jer vi, vi nema, Ukrajinci nemaju kapacijete da opočete ljudi. Gubite iskusne borce. Ok, to je u redu prema njima, ali na njihovo mjesto dolaze žutu žut, klinici. I to nije, nije svojni statački gledešće dobro. To je verovatno pokušaj Zelenskog da se umili u javnosti. Da malo popravi svoj imidž ove, preko, preko tog ove, fona. A, u Rusiji je to ne još ne postoji, mada ne bih isključio da se opet pojavi u nekom trenutku ove, za recimo godinu dana neko se neko kaže pa ako to može u Ukrajini da što ne mogu li kod nas ali Rusi to manji problem jer oni imaju je veći priliv do, dobrovoljaca koji mogu da mm -hmm. da tu uskoče tako da ove imaju veći taj luft da obuče ljude kako treba. Ove tako da rus tu u tom smislu povoljnoj poziciji. Um, ma da, kažu, kad sam već kod obuke, mislim, to je pitanje tih ove kampova za obuku, gde je meni potpuno shvatljivo s tim udarima koji su bili ove, ne prvi, ni, ni drugi, ni treći put, ove, gde imate kampove koji se nalazali u napasnoj blizini fronta. Da. Ne, ne postoji nikav razlog za to. Imate, mislim, prebacite ih сад како стижу ракете веќе до мета овие украинцима тренутно максимални домети било 120 150 км на сад чини 300 добро 300 км веќе екстра не чини гаџети ма кампове за обуку али склонети бар 150 км то е таму мисим овие за донас склонети колика Русија простола колку хоче да дириш кампове за обуку овие <laughs> oni ih drže tu 20-30 km, mislim, u Bosni, što je, mislim, prilično... I još izvede sve džuture na poljanu. Tako, je, to je, ove, ima snimaka, mislim, ovo i ovih... Ma, je zivo delo, iz nici, gleda uh, sam onaj prvi udar. Ovo je katastrofa, stvarno, pomisli čovjek da ovaj stvarno, ne vidi se drugi, znači, sem da je taj čovjek koji ih je odvona tu poljanu, njihov nadređen je bio pijen ili drugi... Tako, tako, tako kažu Rusi, sad, možda tačno, možda nije. Jedan stvarno, kako imate, pogotovo ako se nekim oficirima starije generacije, koji su najvekli da stvari rešavaju na neki svoj ustaljen, mislim, pošablon način. To je, opet kažem, karakteristično za te mirodopske armije gde se karijere pravi. Rusi vole. Mislim, bilo toga i kod nas, pa je to kod nas, pa to kod nas reći malo ove i kada je Iona krahirala, onda to stavljeno od akta i onda stvari su se malo pogurale u nekom operativnim pravcu. Ove, e. A kod Rusa, to je čudno ide prilično sporo i onda imate tako neki, možda te oficiri, ne znam, dovedem iz penzije. I kako naučen tamo neke 68. godine, to tako treba. I yes, ja ne, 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 ne njemu objasni čak i da nije bio pijan, da mu objasni da to tako ne treba, kako je on navikao, nego da, da su potpuno promenjeni uslovi, mislim, to je... Uh, e, zadnje pitanje, uh, i ne morate da, ovaj, da mi elaborirate, uh, samo mi, jako mi interesuje, 100% sam uveđen da je ovo jedna od stvari koja zanima naše gledoce najviše, dokle traje rat. Hrvim. <s judgment> um evo ovako, uh, više ruskih izvora, skorijeg datuma, znači poslednjih od nove godine do sad, uh, operiš sa ciframa ili do kraja godine, ili čak, što je Šojgo pominjao, do septembra meseca. Do septembra? Ove godine. Dobro. Da, da, tekuće godine. Uh, američki, odnosno anglo-američki izvori, pošto tu prvu, prvu tu informaciju plasirao u Rusi, to je onaj britanski Royal Institute of uh, Sir, Joint Services, Service Institute, um, uh, oni su dali prognozu da ako se ovim tempom nastave operacije, da će u Ukrajini uslediti ozbiljani nesrežica artijerijske municije u martu mesecu. Mm -hmm. E sad, ako to oni tako procenjuju, to sigurno i Rusi tako procenjuju. Oni vjerojatno imaju i bolje obješne podatke nego što imaju Britanci koji se oslenjuju na podatke koje dobiju od Ukrajinica. Ma, doduši, do, Ukrajinci mogu da lažu da bi našto sebi, mislim, ukoristali, sad to su, kako da obrnati, to su nepoz, ne, nepoznane izvori. A, Ako je to ruska procena, onda oni možda igraju na to da ih sad samelju maksimalno, da ih istrpu do marta, aprila, maja, da bi na, na letu možda spravili neke o, o, operacije većeg obima koje će e, zato slovom slomom front. E sad, a, ja nisam siguran to. A, prvo, mislim da će se naći i municije i ljudi a, kako god. Mislim, to zapadnje neće da da, da kolapsi na takav način. Možda će njihov kapacitet biti o, o, oslabljen. Može ti ljudi koji koji pristižu kao zamene biti neobučeni, može će municija kupljena iz Pakistana recimo, mislim ono ili Egipta, ko zna dakle. Da. Može će ona biti u ovaj slabije kvaliteta, može će biti u manjim količinama i tako dalje, ali će biti. To neće stati nikada, ove do kraja. Tako da ove ja ne verujem da je, da je ta um, um, nagriženost ukrajinskog nacionalnog, postoje, postoje znači, vojni moral i nacionalni moral. Da? Nacionalni moral je uh, kapacitet čitave nacije za pruženje otpora u ratnim sokobima. Da je on do te mere još uvijek nagrižen, uh, da izazove neki zove kolaps. A taj kolaps mora da bude zapravo vojno-civilni. da krene... Pa sa... i meni ne dole da vam gažu. <coughs> ima tamo, ima ti neki naznaka koje da se već, da, da postoje neki procesi tu, ali ti, oni nisu još uvijek doterali dotle. Jer, uh, I to SBO prilično efekasno suzbija te stvari. Uh, pazite, vi ste čak i 1943. godine recimo u Berlinu imali antiratne proteste. Jeste. Bilo je takve slučaje, ali ovaj opet nismo mogli dosta vrati još dve godine koje je trajao. Ali od prilike postoje te neke ove granice tolerancije dok neko društvo može da izdrži ove ratne napore. Te granice mogu se rastegnu uz razno razne mere propagande, prisile, motivacije, i onako. Ali postoje neke oprosto objektivni parametri dok to više ne može. I ono što ja pričam još od <laughs> proći 22 godine. Ovo će na kraju se završiti od prilike kao prvi svjetski rat. Aha. Ne kao drugi, neće biti marša u Kijev, neće biti zabadanja zastave, povinčke zastave tamo. Ove, na Reichstag. Da, ove, toga neće biti. Ovo će biti kao prvi svjetski rat, gde će na kraju doći do urušavanja frontova, gde će biti pobuna jedinica koja će odlaziti kućama samovoljno. čak Nemačka možda nije idealna slučaj, jer Nemačka je došla do jedne pobune sa mornarima, koji nisu bili na prvi liniji fronta, a da bi izbjegli da ne završe prvi liniji fronta kao popune. Ove, ali recimo kao u Strugarska, na primjer, kao Strugarska ili Bugarska, gde imate masovne pobune u vojici, imate masovne dezertiranje, koje više, više um, žandarmerijske snage ili ne znam, snage koje su ukreni. Vojne policije. Da, če, više ne mogu da se uzbiju, ove, ne mogu ih obustaviti, nego imate čitavu, ne znam, brigadu koja se digne i krene sa sve oružjem. To, to je druga potpuno kategorija stvari. Uh, nekih naznaka u tom pravcu ima, ali kažem, to još uvijek nije sazrela preča, to je proces koji mora se još, još odvije. Uh, takođe, to je pitanje, kažem, i civilnog stanovištva, kako, koliko ćemo istrpeti te, tu tenziju koja ljudske gubitke, siroma, siromašanje i tako dalje. Pogotovo je to sad priča, jer u, u su, zbog ove finanske dotacije koje su dobijali ove dve godine, <kuh> živjeli relativno udobnim životom. Uz, znači, sva, sve ratne strahote i tako dalje koje, koje se podrazumevaju, ali vrlo mali broj civila je stradao. To je jako, jako mali broj. Mislim, ovo je jedan od ratova sa najmanjim procentom, mislim, ovaj, vi, sagledate shodno uh, broj angažovnih snaga i razarajućim kapacitetima koji su u igri, ovo ovaj, je potpuno minorno, to je na, na, nivou statističke greške. Ove, I pola tih žrtova su otprilike civilne žrtve iz Donbasa koji u Ukrajinci granatiraju teroristički. Tako da ove, ovaj, um, to je zanemarljivo u tom smislu. Međutim, ove, ovaj, um, oni su dobili ozbiljne pare. I to je, kažem, ja kad pričam o Ukrajini kao najemničkoj državi, mm -hmm. to je bukvalno tako. A, uh, prosečna plata ukrajinskog vojnika je, običnog vojnika, ne, ne pričajući oficirima, znači mobilistnog vojnika, je 2200 dolara. To je cifra koju većina Ukrajineca, pogotovo ovih iz ruralnih predava, ne može nije sanje. I jeste glava u torbi, jeste da se gine, ali to su neke pare s kojima vi, pa, ako ne poginete, nisu loše pare. Mislim, ako vi tamo radite, za recimo, ne znam, 300-400 dolara, uh -huh. mislim, ovim, uh -huh. u nekom civilnom životu, nije loše porodice dobio te pare, naravno tu bilo i korupcije, bilo tu ko čega, ali to, to, su, to su letos, Amerikanci krenuli da zaustavljaju preko nekih svojih mehanizama, kad su shvatili da je da to baš ugrožava ceo kapacitet za vođenje rata, to je od septembra zapravo su počeli s provode mere, natravili su Ukrajinci da krenu tu malo da, da, da obuzdavaju, tako te pare negde kompenzuju ceo taj pritisak rata. E sad, kako će pare, <laughs> kako pare postaju problem po prvi put, a, jer ove, ova sredstva koja su odobrana i od strane Europske unije i od strane Amerike nisu dovoljna. Vi kad pogledate mislim, njihove rashode, ove, to ne može pokropiti budžetske rupe. I Ukrajinci su već krenuli da, da razvijaju neke priče, to, ako pratite njihove političe što izjavljuju, uh, da će morati da se, da se više ostavljaju na sobstvene snage. Mislim, koje snage? Mislim, to prirodna snaga ne postoji tamo. Mislim, ovo ovaj to je... to znači da će biti uskraćivane prenadležnosti civilima. Znači da će penzije biti skraćene, će plate biti skraćene, Vojsko uradno neće da diraju, bar, bar ne u neko dogledno vreme, ali to znači mnogo teže život. I to je pritisak na civilni sektor. E, ako ako se kombinuje taj pritisak, finanski pritisak na civilni sektor, sa jedne strane, i dodatno um, mlevenje mesa u vojnim jedinicama sa druge strane, to u nekom trenutku će verovatno proizvesti sinergiju, znači tih uticeva, koje će dovesti do toga da bilo da se potpuno spontano raspadne, mislim, čita front, ili, ili delovi fronta, ili do neke revolucije unutra same Ukrajine, to, sad, to ne možemo da najnagađemo, kako će se to tačno odvijeti, ali sam ja prilično siguran da će neke od takve scenarije biti u, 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 u završnici. Um, ali, kažem, ne mislim da je ta, da, da ta završnica blizu, mislim da je ruske procene u završetku rata ove godine još preoptimistične. preoptimistične. Uh, mislim da je to zapravo da je ta njihova priča da je da ona zapravo bacanje udice Ukrajincima da ako se nađu u nezgodnoj situaciji sad tokom leta, da postoji mogućnost pregovora. Možemo završimo to ove da, godine, da, da, ili, a možemo idemo, idemo dalje. Je, da, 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 da. da. Ove, sa zapadne strane, a, tu se razvijaju neke prilično ovako fantazmagorične scenarije daljeg razvoja. Imate recimo neke čak relativno ozbiljne ljude, ove, mislim, bar po, po njihovoj institucionalnoj poziciji koju izuzimaju, ako ne, ne ove ozbiljnosti reči koje, koje izgovaraju, koji zaproplaniraju tome da ok Ukrajina će biti u defanzivi ove godine, ali ćemo pripremiti za za ofanzivna dejstva sledeće godine, znači 2025. godine, jer je naša procena da će Rusija iscrpiti svoj potencijal za mobilizaciju i industrializaciju za prolongene prirede do tađ, pa će onda oni biti u nekoj poziciji, a mi ćemo u da naoružamo doni prepoznati tim, mislim što. Potpuno. Pa vi ja, evo sada sedimo i mi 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 to delo je ono baš kao fantazmagorija kao što Potpuno, potpuno. Vi imate Imate ovi, što zove se, Philips O'Brien, recimo, ove, koji čovjek profesor univerzitet, o, neke odbrane strateških studija, da. ove, koji potpuno onako ove, nebulozno tvrdi da je, ako se uporedi, znači, efikasnost ove, ruskih i ukranjskih trupa, da su Ukrajinci a, količnikom puta tri kapacitetni i sposobni od, od Rus. Mislim, ja bih volio da imam njegovu metodologiju kako on došao do toga, ali to je potpuno nebulozno izjel koja nema dodira sa realnošću ali to je jedan, jedan um, kako bih se reklo, um, odaja odjeka koja je stvorena na zapadu, gde je potpuno nebitno što vi izgovarate, pojavite da izgovarate, jer vama to daje neki politički kapital za neko namještenje u nekom think tanku ili političkoj funkciji, a mislim, to što ste izgovarali, to je potpuno nebitno. Mislim, to je, niko više ne pameti, one sve priče o tome da su da su Rusi ostali bez projektila već u proleću 22. godine, da su ostali bez granata. Da, pa samo što nije mislim, nije Da, da mislim, od ovog onog. Da da da. da, da, da. To, to izrečeno je, zaboravljeno je, mislim, više se niko ne na to, mislim, ide se dalje. Tako da te njihove teorije ove, su potpuno nerealne, ali, kažem, morat da se prospe još dosta krvi i to neće stati brzo, jer, jer to je relativno jeftin rat za Zapad, pre svega za Ameriku, pogotovo što Amerika vrlo lukavo to, ona je delegirala zapravo ratu rat u Evropljanju, Oni su se izvukli iz cele priče, ne do kraja naravno, imaju tu sve dalje sve prste, ali u tom finanskom smislu se maksimalno izvukli koliko su mogli. Oni imaju svoje druge prioritete na Bliskom istoku, Kina i tako dalje, a ovo su gurnuli kromepir evropljanima. A evropljanima koji su kompletni imbecili, čitava njihova politička strojstva, čitava evropska komunita, ono se ne zna koje, ti ljudi su glupi. Mislim, to nije, kako bih rekao, to nije sad neka ideološka kvalifikacija, to je prosto... Ne, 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 to je Slobodan Reljić ovaj, je rekao, ali pe, još pa jednog godina dana, kaže, Vuče, ne pamtim, ne pamtim, od studenskih dana sam učio i gledao, ob, mislim, od buržovarske revolucije gledaš evropske lidere, pa kroz napoleonske ratove, pa kroz pravisarske rat, pa političke lidere, pa kroz, pa ne znam, pa industrijske revolucije, pa tako da, kaže, nikad nije bila generacija glupljih Absolut. političara, ja. kao što je zadnju, recimo, deceniju u zapadnoj Evropi. Kaže i onda oni on pravi uspored Scholz recimo Merkel, da, da. pa ne znam ovaj Riši Sunak uh sa ajte možemo i sa Margaret Thatcher da, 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 da. da uporedimo ako ćemo ako ćemo tako. Kaže i oni u potrebi isti termini, imbecili. I sad i njima se uvalio da on je to rešio, ali to ali če? oni to paradoksalno oni to ne mogu da da batale što je bilo pa racionalije jer njihov ceo politički kapital je investiran u ovaj sukob. Tako da ove, njihove karijere su mislim tu na, na panju. Ove, I oni će to gurati maksimalno koliko mogu. sad pitanje je koliko mogu. To je sad dru, dru, drugi, par opanaka. A, ali to već će kažem druga dinamika. Ove, ali ovo će trajati još, ja, ja očekujem bar još jedno godinu i po dve. A, ti događaj iz jesenji 22. godine, če i povlačenje i Harkovsko povlačenje, oni su prolongirali, prolongirali rat jednog godinu danas, najmanje. Oni jesu bili katalizator mobilizacije Rusije i rešavanja tog problema, ali su toliko ove, dali vetra u, jedra Ukrajincima i na, u smislu nacionalnog morala i u smislu znači, pomoći prijatelja sa strane, da je to prolongiralo rat najmanje godinu dana. Znači, a kad vi kapolite istorijski, većina ratova je tog u nekog obima, ove, tog recimo višeg srednjeg indiziteta. Četiri tu negde 3 do 5 godina, 4 u proseku, ovaj to je, znači tu ja bih tu negde ovaj pozicionirao ovaj trajanje. Andri, mnogo vam hvala što ste našli vremena uh, da dođite, da budete gost kod mene uh, u je l' danas petak veče? Petak, da. Pet, petak veče kad se kad se ne gostuje nigde. Ovo, I to posle posla, kraj radne nedelje. Ali hvala mnogo što ste bili gost e, i e, što smo napravili ovakvu jednu analizu na Maltene, u dan Maltene, e, godišnjicu srpske, e, srpske, bože, specijalne vojne operacije. Da, kao, da. O, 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 to je sutra, ov... sutradan, tako da ove i taman. E, sutradan ili ćemo sutradan li, Ne znam, ali ako i promašimo dan, tu smo, tu smo, tu smo. Uh, poštovani gledoci, Imali ste jednu uh, analizu uh, ovako, kao na tasni, uh, specijalne vojne operacije u Ukrajini, Ruske. Ono što ja mogu da vam kažem sada je, naravno, još jedan put, da nas zapratite, da nas lajkujete, besplatno je bilo kao što sam to najavio pre sat i po, besplatno će i ostati. I da vam kažem da se do sledeće emisije čuvate. Adeus, fala. So